su nepobitne činjenice. Sve ovo o čemu pričamo je nešto što svi znamo. Znači, ja bih te molio da pređemo odmah sa tih patetičnih priča odmah, o našoj braći. Ja se izvinjam. Jeste, ne, ne. Patetično je... Pa zaboravim koliko mi je dobro, verujem. Jeste, naravno, pa ne. Teško je ljudima, oni nas slušaju, očekuju pomoć od nas, vraća. Danas je dobro što smo živi uopšte, to je jedno. Bravo. Jeste, drugo. Samo ću te podsjetiti na jednoga, jesi ti čuo nekad da sa Simeon zatezalo? Da, kako ne. Pa sad ću ti kajem, eto, on mi je pao na pamet. Kad smo njega preživeli... I ko zna kakve ludake. Ja sam preživao i mog druga bracu zatezala. Mislim, pa, ne, ali on je... Znam. Da je on bio u nekom komitetu, zaboravio sam. Ovo padne mi sad na pamet. Zatezala. Pa isto, pa pazi, imali smo najsiromašnija prezimena u Sivu. Jakov Sirotković, pa Džemal Bijedić. Pa, to bio neki Alija, majko. Sirotanović, ali taj je bio... Taj Alija je bio preteča ovog Alije koji puštao Murate, puštaj vodu, a on je skupljio pare. Mislim, bio je na novčanicama. Drug Tito je voleo sirote ljude da stavlja na novčanice, da ga podsjećaju da on nikada nije koristio novčanice. Evo jer da pređemo sve konkretno. Znači, ovim putem, znači, evo, apelujem braćo Srbiji, svi koji imate i ole malo soli, izađite na izbore. Jer zakon je takav, nažalost, sad izborni. Ako iziđu dva čoveka, izbori su validni. Yes. I onda će oni da duvaju. Kako... A izaći će dva, doći će Šejk, yes. Doći će Milo, doći Milo, doneće još jedan šleper Malbora. Yes. I završit će, tu je Beba Popović. Jer najlepša je borba... Izaći će Veran Matić sa onom akcijom Sve za bebe, doveće Bebo Popovića. E, tebe otpuduži neki da ličiš na nekog od poraša, majko. Jučer. Jeste, reče mi da sam... A te namirisa čovjek. Pa nema. Mora da iz neke šestog odelenja. Ili ti si radio u biblioteci? Šesta lička, da. Ti virila ona... Ja sam radio u biblioteci, ali moja biblioteka se zvala Arilje. I uvek su flaše stajale ispred knjiga. Ja nisam krio knjige, mislim. Odnosno flaše. A moja je bila Morava. Pa eto. Moj brate, pa šta će? E, Morava, jeste, ja sam imao Avala. Ne, a Morava, sine. Pa znam, kako ne. Ugao 27. marta i ja sam tad tako. Ušio Ibar, kad si ti, bio Ibar, ne, Ibar nije bio, Ibar je vodala. Da rezimiramo, ajde. Evo sad čitam, DS, tvoja, ono što si osnivao, raspada se. Evo, zato što i Miki Rakić napustio. Evo i on je pobegao. A znaš zašto je pobegao Miki Rakić? Zato što Tadić ne može sa Alekom bez Mikija da se spoji. Pa ne znam, neću da ulazim u te njihove bračne odnose. Oni pa se ne, raspadaju. Ja nisam homofobičan, ali je moja priča ljudska. Oni se raspadaju, znači nemaju to, mislim, to je... Ti bi ispričana, se raspadao od takvog, da. Nije ispričana priča, idemo dalje u nove radne pobede. Znači, što nas više iziđe... sve su veće šanse da nacionalna opcija pobedi. Samo da dobijemo, evo, veruj mi, ja sam realista. Treba nam nekoliko poslanika Dveri, vrlo ozbiljnih. To je gotova stvar. Na čelu sa najvećim od njih, za kojeg garantujem da je fenomenalan. Ne, nemoj ti, za koga garantuješ, to je opasna propada, stvar. Nije. Nemoj, ja molim te da garantuješ, jer zaista su teška vremena. Misliš da sam ja sve promašio da si? Pa znaš, vada svoju, ajde opet. Znaš da si nisam borio ni za jednog od njih. Pa vidi, pogledaj koliki ti je nos, bre. Svakom si verao koliko Pinokio si postao. Nemoj nije, to je jako teško. Džepeto. E, Džepeto, jeste. I posle će svi da kažu Barabo, navuko si nas. A ti će da vam kažeš, nisam znao. Ja opet nisam bio obavešten, da. Ja opet ovdje u našoj otačbini Srbiji, može samo da kaže mlada prve bračne noći, nisam znala, nisam verovala, nije znala šta je čeka i možda bude iznenađena. Mi ne smemo da budemo iznenađeni i ne smemo da budemo neobavešteni. Svi sve znamo. I na kraju krajeva, hvala Bogu, molim te, da si ovo konstatu. Ako opet vidiš Milovana Brkića,
Ako jednom gajbu, sretneš Mariju, to je otprilike... Gajbu piva, molim te, na moje ime, ostaću dužan, čito sam... Vrlo je moj drug, on me uvek upropasti u svakoj kampanji. Majko Božija, šta je taj čovjek? I ti kažeš, nema slobode štampe. Eto pročitaj ti šta je napisao, sve će ti biti... Znaš kako ja mogu sebe da uništim? Kad god, dovedeš... Dovedem Brleta da gostuje u ovom programu, eto ti. Polako. I odmah me istaraju. Ovaj, mislim, ovi moji ima prijatelji šanse, s kojima radim. Ima šanse, mediji se stežu sve više i više. Ali čuje se neki glasić. Znaš ti da taj stari srpski inat? Zna. Ljudi će bukvalno iz inata da glasaju za Dveri. Evo, ja garantujem. Zato što ne mogu nigde se pojave se na tim nekim lokalnim... Nigde, ali vidiš da im ne daju ovi, tipovi, ne daju ništa, bre čovjek. Ništa. Je, imaju neke lokalne KTV, neke, ne znam... A ja to pregledam. Malo kao fol, ali to pospo... Kao fol, jeste. To je jedna stara istična priča, mi to svi znamo, normalno, ali žalosno je, ali dobro. A ko su oni da oni tebe uopšte puštaju na medije, kao oni kažu pa oni pušta? Oni su vlast, prijatelju. Koje su, bre, oni vlast? Pa čekaj si... Ko je neki... njih izabrao, šejk? Pa koji je... Koji je... Oni su vlast, pa ti razgovaraš neki put sa njima, pa oni kažu, ja je, znaš ti ko sam ja? Ja tu, čim to čujem... Ja s njima ne mogu jezik zajednički da nađem, jer oni prvo ne govore srpski, govore hrvatski. Vučić govori globuski, odnosno hrvatski. Ja njega ne razumem. Toma peče rakiju za to vreme, ne mogu ja povatam ništa ni njega. A Dačić, Dačić... Nemoj ni da se trudiš, ja ne znam zašto gubimo energiju i da se trudimo. Ja sve prihvatam. Hoće da prave s Hrvatima novu Srbiju. Nemoj, molim te, da prave s Hrvatima novu Srbiju, nego da procesuiraju braću Dulića. Ovo je, hoće da bude novi Tito, kaže, ja ću da se trudim, bit ću i novi Tito. I to ćemo da prihvatimo. Nema problema, samo vi radite svoj posao. Ali mi treba da radimo svoj posao. I znači, je, eto, sam si rekao... Idemo da biramo, tako je. Plus to, da ubeđujemo prijatelje, poznanike, da širimo od usta do usta. Znači, kao što su komunisti u svoje vreme radili, yes, jer najlepše je ti kad pobediš protivnika njegovim oružjem. E, traš, tako ćemo i mi od ua do ua širi, bravo, dalje. Dveri su nezadržive, Dveri su nezadržive. I prijatelju, srpski inat ima da proradi, jer na njihovoj strani je apsolutno sve. Ali najlepše je kad se boriš sam protiv svih. Znači, ja uživam i evo ovim putem opet pozdravljam Gašpara. Nek te zove, nek te napadne, jer neću da uživaš na toj stolici i da odrađuješ svoj posao, znam, i kažeš, znaš, otaljavam. Da otaljavam, a nema, bravo, mi Gašpara. Bravo, otaljavam. E. Nego nek se javi Gašpar, pa nek se javi taj juče što ti pročitao da si bio u otporu, da si pravio bebe još pre ovog rata. Jeste. Pa onda... Ja sam bre s tim bebom Popovićem sam se čak jednom video kad sam išao s Koštunicom da nam pravi beba slogan za, odnosno da nam pravi onaj... Mene je beba lično usluživao, on je bio konobar u Savskom Galebu, dole. Ali dobar konobar. Dobar. I pošto smo svi bili pijani, on je u dole napisao na kraju računa, naš ono, i ja sam rođen 1952. Znaš, uzeo nam još po dva soma. Pa je. Kad smo mu rekli šta je bre ovo, pa kaže, ja sam rođen 1900. I to je, on je uvatio te somove na bučku. Ovaj, misli... na bučku. Dobro, neće mu proći ovaj put. Neće, ne može mu pomogne ni mi pet, ni mi ne, ni Verano Matići neće moći. Jer zaista sam ponosan na to što sam Srbin i ja polako vidim da još uvijek ima srpske omladine, koje ima srce, a Boga mi ima i tesline kugle. To nam je najviše sad potrebno. I lepo si ti to namirisao. Ne mora da bude u ovoj rundi. U ovoj rundi. U ovoj rundi. Ali profesionalci boksuju u 15, dušu 12. I ne padaju više. Ne padaju. Jednom kad uđe u skupštinu, yes, taj neće da sedi tamo i da sedi po restoranima, nego taj kad uđe u skupštinu, taj će narodu svom serbskom da objasni o čemu se radi, i to vrlo brzo, jer nema ni Tijanića više, ne može da zaustavi više ni RTS. Znaš da je Tijanić teo da prekine prenose, kao trebamo lova, teo da ukine prenose. Ajde nek probaju ovi da ukinu prenose sad kad dođu. Ajde nek probaju da ukinu, pa će da vidjeti šta će im narod raditi. Neće moći, ne, zaista se sve ubrzalo i hvala Bogu što se ubrzalo. Pa nego šta. Nema više tu mnogo... Što kaže ono, trte, mrte, sad samo trte, ali dobro, polako. Mm-hmm. I veruj mi da sam pristalica, ja sam i to ranije tebi govorio, znači kao u Italiji, 70 vlada. Ma ne valjaš, Burazir. Naravno, odmah. Odatle dolazi drugi, sposobni, yes. Ja znam
odnosno hoću, smem i umem. Ništa me više drugo ne interesuje. Jeste. Tako da, eto, neka bude pozdravljena naša braća. Samo da se prisjetimo još nečeg. Ovi što su pustili Miki Mausa sa tetkino kauča da zbriše sa onolikom lovom, to je nema isto. Problema. Nema problema, naći će ga. Naći će kako je zbrisao mali Miki? Miki je fulen, kako je nestao. To je tragi komedija našeg srpskog društva. Pomažnjavo lovu, odneo i tetkin kauč za kauciju negde u neki Pariz. Ili... Pazi, i to je tragi komedija našeg srpskog društva, smo dozvolili takvom liku, svi smo se šprdali sa njim. Čovjeku koji je zabranjen ulaz u pola Evrope, znači zakonski, mi smo njega uzeli da bude ministar financija. Mislim, to je... Ali dobro, opet mi to znamo. Pa sad će on da kupi negdje neko mesto, kao Fol radi, pa s tolikim lovom s tetkinog kauča može da uzme ovaj... On je držao i onu banku, ne Inteza, nego... Jel Intezu, ne, šta je držao? Ne, gde, u Francuskoj? Ne, ovde. A ovde je Agricole. Da, bio je nešto i Delta, ne. Agricole, pa znam, pa dobro. Jesu, Mišković je bilo. Eto, ti ne voliš te teorije, dobro, ali to su recimo otuđeni ti centri moći. Pa i Pitić je ušao kao savjetnik u drugu banku. Pitić isto, da. Evo, kako bi te sad pitao, sećaš ti Jelašića, gde je sad taj čovjek? Ban Jelašić, moj omiljeni. Pa normalno, onaj što je... U Mađarskoj. Onaj što je na Dedinju... E, moj pišta, on ti je sad negde u Budimpešti. Pa znamo mi, pa zato ti kažem. Da, to negde blizu ovog Modesta Dulića, negde malo iznad Modesta. To je kao Azem Vlasi, oni nose štafetu i samo preda drugome, ovaj nestane i ti više zaboraviš i tako. Dobre, ali prijatelju ima ovde ljudi koji to znaju. Ništa, sve je jasno, hvala ti. Jasno, brate, pa ja čekam dalje. Taj 16. mart kao ozebao sunce. Verujem. Ajde, pa nego šta, moramo, da, taman će tad i da svane. I molim sve slušaoce da te napadnu, ma nema, ima da zaradiš sve pare. Hvala ti, jake pare, jedva preživljam. Ti 1000 evra što uzimaš, ima da se znojiš. 1000 evra, evo i misli da sam ja Đuka. Barabo jedno, pa 1000 evra ne bi ni Đuki bilo dovoljno. Braćo, pozdravljam. On bez 10.000 ne ulazi u priče sa Gosin Vučić. Braćo, ne sekirajte se, ništa dobro biti neće, to nam je još od Njegoša poručio. Jest, ali dakle, dobro. Nema da se sekirate ništa, biće sve kako treba. Ćao, prijatno, zdravo, s Bogom. 3615361, da. I ostaje naravno i ona priča o tome da ovaj se for... A, dobro, nemoj samo da mi ovaj navuče opet Gašpar. Dobro večer. Alo? Da. Marko, Zoran iz Toplica. E, Zoki, gde si? Evo me. Dobro, ja sam se uplošio da... Da, potpuno sam saglasan s tobom. Nema velike priče, moramo svuda i na svakom mestu. Ja u taksistu uveđujem. Po nekim me dočeka na nož, ali uspijem da mu napravim zamišljeno lice. Možda nekad i ne uspijem. Znači, ta treba grupa... ubaciti na ovaj radio, treba ubaciti u taksi preko ovih mobilnih telefona. Ne, ozbiljno ti kažem, treba te streamove, već kad si mi pomenuo samo. Pa, treba, naravno. Mobilni telefoni, androidi, iPhone-i. Imam jedno koji je moj kolega, elektrotehnički inženjer, ali vrlo čovjek vozi taksi, on ima onaj tabloid i pušta. Da, eto, i svaki, to je Android, svaki Android ima naravno, aplikaciju Snaga naroda, samo pritisneš dugme i slušaj. I jeste, i on to upravo i radi, sad je, kaže, počeo i za mušterije. Odlično. Ele, znači, glupa floskula, nemamo za koga da glasamo. To je sada prvi zadatak. Za svaku pohvalu šta je onaj mali, kako ga zovu ovi idioti drugosrbijanski, klerofašista, jel? Mm-hmm. Mladen Obradović. Danas je NSPM objavio i njega i Boškov, Boškovo pismo, odnosno u vezi izbora. Ali sam zaista iznenađen, Mladen je divno napisao, možda to zvuči nekome patetično, ali iz srca patriotski. Braće u Srbiji, ujedinimo se. Jeste. Ja nemam drugu poruku. Mladen Obradović je jedno predivno mlado stvorenje. A znam ga lično, svakako. Da, mnogo je sladak. On ne može možda da nasledi u potpunosti onog divnog čovjeka koga su po svemu sudeći ubili. Sećam se sa studija B, verovatno i ti Marko, kada je govorio se... Nebojša Krstić. Je... Nebojša Krstić je neko koji je... Velikan. To, da. Ali eto, uzeli su nam ga prevremena. Znači, vidim u ovim mladim ljudima iz Dveri veliku nadu za Srbiju. Čini mi se da su radikali ovim glupim potezom. Stranke, ako je Vojvoda to uradio, Vojvoda je 10 godina van Srbije, bojim se da se neko, malo možda i vade na njega sad, nisam siguran da je on
takvu poruku dao. Možda jeste. Ako jeste, šta, pogrešio. Ja ne verujem da su oni mogli da dobiju nešto time što bojkotuju, odnosno što neće da idu sa Dverima, jer mnogo bi značilo da su i DSS i radikali ušli sa Dverima u ovu priču. Mnogo bi značilo kao jedan veliki front i vrlo lako bi se dovedo... Naravno, Marko. Da su oni časni iskreno, ali vidiš, ja tu moram, poslije ću da ti kažem ništa, ne. Ti sad prvo ispričaj, pa ću ja reći još nešto. Pa, šta sam teo da kažem, ono što su Dveri uradile je plemenito. Ako nečim treba da pokažu da im je do Srpstva i Srbije, oni su tim potezom to pokazali. Jeste. Tim političkim i potezom. I sebe su čak gurnuli ono pozadi da bi uradili, da bi istakli tako u prvi je, plan. Tako je, Srbija pre svega. Je li u prvi plan Srbija, jeste. Čak su ponudili i Koštunici da opet povede i da se iskupi za sve ono što je zabrljao u prošlosti. Koštunica u svo priznanje za, ajde da kažem, poštenje u koje ne sumnjam, pa i za uslovno državotvorni stav ako izuzmemo neutralnost koja je... Pa i za ustav koji je pomagao... Pa i za ustav, sve je to u redu, ali metiljavost u jednom trenutku postane kočnica. Gadna. Jeste i nije to metiljavost. Ja mislim da je to neka kalkulacija. Nije Koštunica glup, nije Koštunica neobavešten i nije Koštunica uopšte metiljav. On ima svoj stav, ali mi se čini da je ovde... Da, metiljave su akcije, pa sad... Pa konformistički stav je... Inače, Marko, kad ste pomenuli Miki Mausa, da. On je tako slavodobitno rekao da ide da bude direktor Lazar banke u Parizu. Pa verovatno je calnuo neku lovu. Pa calnuo je neku lovu koju je iz nesretne Srbije olabio. Teško biti direktor. A kad smo kod toga, evo ti izašla je analiza Dragaševa, ja mu dosta verujem, čuveni Fiat 500L, je li tako veše, mali i veliki, da. U Kragujevcu se naravno nalazi u gubicima. Te gubitke po tom kretenskom ugovoru... Verko, ne Verko! A da, koga do danas ne znamo, pokriva naravno Srbija i Skrbita. Ja čije Verko ne Verko? Vukov ne Verko, a Vuk je neveran svima. Tako da, to su budalaštine koje će morati, za koje će naravno pre svega za izdaju, za ubijanje u pojam nacionalne svesti, za Pink i njegovog velikog gazdu, za sve to će oni morati odgovarati. Za lepu Brenu. Za sve to, jer narod je... Slatki greh. Tako je 5. oktobra očekivao da će oni Srbiju povesti na pravi put. U redu, ajde demokratija, ali pravi put povratak tradiciji. Od toga nismo videli ni T. Pravi put je nacionalna država, srpska tako nacionalna država. Tako je, nema šta tu da se priča. I srpska nacionalna država može da bude i građanska u isto vreme, jer nema nikakve kolizije. I otvorena za sve ljude, i da bude vrlo... da kažem, internacionalna u svakom smislu, ali da pre svega bude nacionalna država srpskog naroda po ustavu i da piše ćirilicom i da nauči da živi srpski i da govori srpski. Tako je, nema veće uvrede, evo za mene, kad si pomenuo ćirilicu. Marko, verovatno si video, obradalo me Sberbank kad je došla u Srbiju. Šta piše? Sve piše latinicom. Zašto? Jer su nas tako pročitali. Učitali su da Srbima... Kaži mi nešto ne Hrvata, Srbijom i ovoj Vučićevoj izjavi da su mu potrebni Hrvati, tome Rajko... A Vučićeva izjava, to nije dno dna, znaš, to je onaj ispusni kanal dole u kome se talog skuplja, pa još negde dalje, to je nos, ne znam da li mu viri odakle. Ja ga nije sramota, jel on uopšte misli da je narod toliko baš glup? Pa ne, ali vidi, meni je... Koje to podcenjivanje naroda? Meni neki dan NSPM nije teo da objavi komentar u kome sam napisao, ljudi, pogledajte ovu sliku. Biće vam jasno koje smo dno dodirnuli. Koje nas slika su njegove, njegove nebulozne, njegove izrazi lica. Ja ne želim da vređam njega kao ličnost, ali veliki, visoki funkcioner države Srbije, pa ne bi smeo da pravi takvu facu, nešto u njegovom karakteru nije u redu, to je svakom iole obrazovanom, iole iskusno, a nažalost imam dosta godina, to je meni jasno. Da. Eto tako. Ništa, hvala ti. Marko, pobeđujemo. Naravno, tako, jer živio. Nema nam druge. Hvala ti puno. Živ bio 3615361. Naravno, da ću podsjetiti sve Kragujevčane za sad, za početak, da je 3. i 4. od 10 do 18 u bivšoj ulici Dušana Dugalića u broju 8 sa lokalom broj 3, da tamo će biti prikupljanje potpisa za Dveri
Inače, kažem, vrlo je realno da Dveri ovaj put pređu cenzus. Jako je važno da pazimo na izborima da nas ne prevare i da se vrlo kontroliše sve što može da se kontroliše, jer prošli put su Dveri također otkrili prevaru. Ovaj put se radi o koži naroda, generalno srpskog naroda koji nema još svoju državu. I radi se o jednoj tragičnoj izjavi, kažem, ovoga Vučića, koja treba potpuno da ga skloni iz primisli naroda srpskog da mu da vlast. Jer ako će on da vlada Hrvatima ovde, to već imamo. Ako on najavljuje da će još više Hrvata da dovede da vladaju Srbijom, to je bolesno. To je, mislim, neprimereno čak i Hrvati. Mislim, da neće naći toliko Hrvata koji će želiti da ovde vladaju. Mislim, postoji jedna klika koja je iz sveta poslata. Vidim da danas slave 20 godina slave Slobodna Evropa. Ja predlažem da se oformi jedan novi radio, Slobodna Evroazija. To bi bio novi radio koji bi svoj program emitovao i u kojem bi se mi borili ne za Slobodnu Evropu, nego za Slobodnu Evroaziju. I neću reći Euraziju, kao što reče Borke. Ali zaista bi bilo dobro da se jedan takav radio napravi internacionalni, koji bi onda prenosili svi srpski mediji. A da bi prenosili srpski mediji, onda moraju i da postanu srpski mediji. A da bi postali srpski mediji, onda njihovi vlasnici ili direktori i menadžment moraju da se potrude da to i postanu, da postanu Srbi. Ako to neće, onda bi trebalo da se svi ti mediji jednostavno ignorišu i da u ekonomskom smislu pustimo da propadne. To narod može da uradi, vrlo lako. Narod može državu za čas da ubije, ako hoće da ubija, ali ubijati srpsku državu koja još nije ni oformljena je jedan paradoks kojem ne bismo smeli da pribegnemo. Ali je vrlo lako građanska neposlušnost, odnosno narodna, ja ne bih to više zvao građansko, može da bude i seljačka, jer mi to jesmo. Jedna neposlušnost u smislu neplaćanja dažbina takozvanoj državi mogla bi lako da preraste u ozbiljan problem te klike na vlasti u toj državi koji misle da su država to sam ja. Ne. 3615 361 je i da vas malo ohrabrim, vas koji volite geopolitiku. Geopolitika je jedan divan list, ali geopolitika je i jedan važan faktor u našim životima, jedan faktor koji će nam doneti sigurno oslobođenje i pravu slobodu. Ovo je vaš radio, radio Snaga naroda. Dobar dan. I nema tračeva. Ozbiljna priča samo za vas. U stvari, dobroveče. Priča za Rusi dolaze.
slušate radio Snaga naroda. Da, priča se, razne priče kolaju, ali u svakoj priči ima bar 100% istine. Dobro večer. Dobro večer. Solte. Milanka ovde. Poštovanje Milanka. Ja sam vam novi slušalac. Pre 2-3 dana sam otkrila ovaj radio i htela sam da vam se zahvalim što postojite. 10 godina nisam izlazila na izbore, nisam znala za koga da glasam. Vi ste srce jedno. A sada znam za koga ću da glasam i sve ove koji su isto bili ovako neutralni kao i ja što sam bila. Ja a to je 80% građana. E pa one koje ja znam, ne znam baš koliko sam... 80%. Svima ću da pričam o ovome šta vi radite i vrlo sam zadovoljna i neću ništa ni da komentarišem one loše niti ove dobre. Samo ću da vam kažem da imam neograničeno poverenje u te momke. Nešto sam videla ovde na internetu, neke njihove te konferencijice koje su organizovali i mnogo mi se sviđaju. Mnogo vam hvala, vi ste srce jedno, moramo da budemo konstruktivni. Ti ljudi su zaista, i ja sam moram da priznam kao i vi, do skoro bio potpuno sluđen i verovao da više nikada neću izaći na glasanje. Da. Ali sad imam za koga da glasam. Isto. Mnogo vam hvala. I hvala im što postoje i vi zajedno sa njim tu na radiju i ja ću svima da pričam da slušaju ovaj radio koji su ovako, ne znaju gde će ni šta će i oni isto. Znam dosta ljudi koji ne znaju šta će. Ja. Ni oni ne izlaze uopšte. Moramo da izađemo da bi budućnost naša mladost koja dolazi iza nama mogla negde da živi i da ostvari svoje životne snove. I samo sam htela još da vam čestitam na vašim konjskim živcima, jer ovo je stvarno neverovatno što ljudi bulazne ovde. Mene su zvali Marko Konj kad sam bio mali. E su vas zvali? Da, ali onda sam pao s konja sa samog sebe na magarca i onda sam kao na magarčeni Pa dobro, svi smo mi namagarčeni, ali to je najplemenitija životinja i ako vas tako porede, onda to je sasvim u redu. Porede me ne samo zbog živaca, nego imam i konjsku facu i sve tako. A, pa ne, baš tako. Nema već. Šalim se, imam taj konjski duh u sebi. Pa to je najbitnije. Ali konji su dobri životinje. Pa to su najplemenitije životinje. One umeju da vole ljude, ali kad ih nerviraju ljudi, onda umeju da se ritnu. I treba, kad uvatim kopito, kad udarim ove kopita, da. Hvala vam mnogo. Nema na čemu, prijatno. Srce ste, sve najbolje, javite se češće. Nemojte da čekamo dugo da se javite. Prijatno, da. Sve najbolje. 3615-361. Ovo za Koštunicu, kaže Marko, a da, čestitam, kaže, na razobličavanju prethodnog slušalca, a to je nešto staro od juče. Kaže, mene raduju javljenja takvih. To je najbolji znak da ovaj radio postaje opasan za vlast. Ovaj radio nije opasan za vlast. Ovaj radio je čestiti radio koji bi mogao biti samo dobar i koristan za svaku vlast, da shvati šta je valja činiti, da otvori svoje medije narodu, svom narodu, da otvori svoje srce svom narodu. Mi nemamo želju da budemo opasni po vlast. Mi imamo želju da budemo konstruktivni i da vlast vratimo k spoznaniju prava, da vlast nauči šta im valja činiti, da vlast ne sme da se kopita i koprca i da ide da daje za globus ludačke izjave kako su potrebni Hrvati. Samo nam Hrvati fale da zavladaju Srbijom kao da već ne vladaju. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite.
ja sam Vasiljević. Mogu jedno pitanje prvo? Naravno, samo izvolite, sve možete. Što da li ste vi, uvaženi gospodin Marko Janković, koji je nekada radio na radio Studio B, emisiju Doručka do ručka? Da, moglo bi se reći. Pa je to tačno? Da sam uvažen, ne znam, a mislim samo me to zbunilo uvažen. Nisam baš nešto uvažen bio, ali sam radio emisiju Doručka do ručka na Studio B, da. Ja sam onda bio mladi, bili ste uvaženi, a i sada vodeći ove emisije na ovom lepom radiju, značajno u društvenom, političkom, sociološkom i svakom drugom smislu, okruženje moje kaže da ste uvaženi voditelj i imate, hvala, mnogo jednu, dobru, imate jednu dobru okolnost da vam se sa onom profanisanom radiju Fokusa pridruži jedan dobar voditelj. Aha. Tako da ste moćan par. Hvala, pa Milan je sjajan, on nije mogao na Fokusu da kaže sve što treba i sad je ovdje dobio priliku i slobodu da lepo govori i Milan je jedan vrlo fini, pametan, obrazovan i sjajan i kozer i odličan novinar. Da. Pratio sam ga na tom radiju, a onda je nestao. Pa mi do tamo se nije moglo, vidite i sami, tamo rade neka deca koja ne smije ni da pisnu, isključuju svakog. Ne, čim se od Vučića pomene L, yes, tu negdje čuči vlasnik radija, upotrebljava nacionalnu frekvenciju, yes, u sopstvene interese i on isključuje slušalce. Da, da, primetio. Tako i mene jednom prilikom, ja sam i stariji čovjek i profesor univerziteta, dakle, nisam za igranje. Naravno. Bar što se tiče nekog prosječnog obrazovanja i kvaliteta mišljenja. Ma, poštovanje mora da postoji prema svakom čovjeku, a posebno prema obrazovanim ljudima i starijim ljudima, ali nažalost naš ovaj establishment je poremetio sve relacije, tako da mnogi ljudi jednostavno nemaju, kao i ti mladi ljudi, jadni, nemaju dovoljno ni ovaj vaspitanja da se ophode prema ljudima. Ja vam nešto moram reći, da ste vi i gospodin Milan Milenković na istom važnom društvenom zadatku da širite misiju pokreta Dveri, da to narod, kako vidim, pošto sam ja seljačko dete, živim u Beogradu, to sam dugo, da se ta misija širi ne samo u urbanim sredinama, nego, kako što kaže, ruralnim, a ja bih onda kažem seljačkim. Da, ruralnim jeste. Tu se javlja jedan tehnički problem, što na selima ima mnogo inteligentnih ljudi koji nemaju široko obrazovanje, a to nije bitno za poimanje, razum, inteligenciju i rezon. I tamo nema interneta, ne mogu lako doći do vas. Da, to je jedini problem, ali mislim da njihovi mladi već polako, sad je vrlo jednostavno, reći ću vam i preko mobilnih telefona, doći do ovog streama i uspostaviti. Samo treba neko da bude bar malo tehnički obrazovan. Mislim da ta njihova mladež koja je školovana, vi to znate najbolje kao profesor, polako može da se obučava, samo treba neko da ih malo edukuje. To sam ja primijetio, jer sam vrlo često tu na Rudniku u jednom selu gdje sam rođen, sad sam došao otuda i sa radošću vas slušam. Mnogo vam hvala. Izvanredno se uklapaju jednu nevjerojatnu simbiozu Milanova oštrina političkog govora i nastupa i analitična, kako ne, i vaša blaga ironija. Blaga, preblago je reći blaga, ali dobro, da. Pa to je blaga ironija u odnosu na političku stvarnost. Prešao bih rado u sarkazam, ako mi dopustite, ali prerano je. Nekada pređete, to sam osjetio ovih dana, ali retko. Ali dobro, ironija i sarkazam su isto smetni. Da, tačno. Podržavam vaš radio, podržavam ove mlade ljude koji nastoje da uđu u politički život Srbije, bit ćemo im svi pomoći koliko možemo, pošto moje selo pripada Kragujevcu,
Ja ću tamo agitovati da ljudi dođe. E pa imate trećeg i četvrtog, jeste čuli možda ovo što sam... No, opet sam čuo, Dušan Dugolić je broj 8. Jeste, treći i četvrti od 10 ujutru do 18, ja mislim da je potpisivanje. Ali mirat ću tamo. To vam je kod Kragujevačke gimnazije, ja sam da, tu... Da, ako ne, tu sam gimnaziju nekad ja davno završio. I ja sam tu gimnaziju završio, pa fino. Pa fino. Gimnaziju prvu, staru. Da, staru u Kragujevcu, ja sam završio, ja sam u Kragujevcu rođen i završio gimnaziju i onda prešao u Beograd. A ja sam rođen u selu Kamenicu, to je prema Gornjem Milanovcu, na obroncima Rudnika, a sam učio gimnaziju u Kragujevcu. E pa lepo, znači da smo... I stanovo u ulici Duša Dugalića, broj 95, to je kod nekadašnje kasarne. Znam, ja sam se tu malo i sankao, gore Skerljićeve pa na dole. Skerljićeve ima malo izbrdice. Jeste, pa lomio sam ruku sankajući se dole. Dobro, ali srećom nisam bio Schumacher pa nisam stajao na skijama. Da. Sve to zaraste u mladosti, mislim, ove sadašnje rane. Teško, da. U psihološkom, sociološkom, ekonomskom smislu koje nas proganjaju 10 godina teško zarastaju. Tačno. Mora da se napravi jedan široki front. Mislim da će u centru tog fronta na ovim izborima biti pokret Dveri. I svi ljudi koji na ovaj ili onaj način, naročito preko ovog radija, dođu do pravih informacija, treba da obavezno izađu na izbore. Apstinencija vodi ka pobedi ovih. Što ne bi više bilo dobro, što bar mora da im se pokažu zubi, bar mora da se da im se otme, cenzus mora da se dobije. Mislim, to je realno, profesor, ako prosto, zato što je malo je i ubrzano ovo, ne znam da li ćemo stići sve da postignemo. Da, ali ako gledate u bilo kom smislu koncentrične krugove, pa se u najužem krugu u centru nađe jedna laž i ta laž počne da se širi koncentričnim krugovima, kao što je to učinila ova vlast, počev od izbora, i ono beše u maju ili junu. Maj. Onda je to tragedija za jednu zemlju. Ne prošle, nego, 2012. Da. Neverovatno je. Tomislav Nikolić je naš zemljak, vi znate, dakle... Da, drugi krug je bio baš na 6. maja na Đurđevdan. Tako je. Ali ja kao Šumadinac, pravoslavac, Srbin, a i kosmopolita, i mogu neskromno reći da me slušaoci, ja i vi, izvinete, smatram sebe prosečno obrazovnim čovjekom, jer sam dugo profesor univerziteta. Skromnost je vrlina i neka tako bude. Vi se pogodite. Ne mogu da shvatim da taj čovjek kaže u Kosovskoj Mitrovici u predizbornoj kampanji sve ono što je ranije potpisao Boris Tadić, ako dođe na vlast, sve ćemo poništiti. Molim vas, ja sam... I rekao je tako mi Boga, ali on ne veruje u Boga, on samo zida crkve. Da, od svog novca. Od svog, jeste. Posebno me raduje... Od šejka. Jeste, i posebno me raduje što postoji fondacija njegove supruge i što je kancelarija do kancelarije. Jeste. Sve to lepo, to je ogledalo. I naplaćivala je $20 u LA-u svoje vremeno da bi došla deca da je vidi. I da završim, treba se javi drugi slušalci. Zaista mi teško pada realnost srpska u kojoj na površinu isplivava mediokritetstvo, neznanje, laž, loš karakter, pokvarenost, poštaprajlo povuk, neiskrenost, lični interes, a to sve ubija narod i državu. Ja ne bih dužio dalje, previše sam govorio. Mnogo vam hvala. Imaću čas i zadovoljstvo da se čujemo ponovo. Naravno, ja vas pozdravljam. Biće mi velika radost, profesore. Mnogo vam hvala, tako govori pravi Kragujevčanin. Živjeli, gospodine. Sve najbolje, prijatno. 3615, 361 je naš broj telefona. Mi smo tu sa vama sve do 7 sati u ovoj emisiji, ali 7, naravno, sad je 5:18. Od 7, moja draga koleginica Dijana Milošević. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Veliki pozdrav, Marko Simen Spasić. Simo, dobrodošao. Bolje vas našao. Evo da ne budem Hoću Olivera Ivanovića na slobodi. Vidite, Marko, ja sad ne želim pošto da budem svačan, jer ja
prvo razmislim, prvo izbrojim do 11, pa pomislim do 8, pa kažem reč. Dobro. Taj čovek, znači ja s njim, imao sam jedno par kontakata sa njim, bio sam jednom na jednom sastanku gde su bili šiptari tamo iz tih udrženja, gore on je bio tu. Ali sam bio čuo o njemu da on bio u to vreme jedan dobar sportista, jedan dobar karatista. I nije tajna da on 99. godine bio među onim momcima i onim patriotima, rodoljubima koji su životima svojim branili taj most da ne pređu šiptari i ti teroristi, zločinci na ovaj deo Severnih sela. Samo malo glasnije si, Marko. I da ne bi teroristi i zločinci produžili svoje zlodelo na teritoriji Severnih sela, Severnog Kosmeta, tako da on dao doprinos jedan od hrabrih momaka koji je bio tada imao svoj karate klub, ne znam kako se tačno zvaše, da li Trepča, ne znam tačno, i on je dao doprinos. E sad ja sad razmišljam ovako. Evo, ljudi koji znaju njega i znaju svu situaciju, sad će da se ne opravo. On je od 2001. godine, ili ja mislim da je prve, ali nek bude i druge godine. Marko, znate, kad se stvorila duše pata dosovska vlast, vlada dala je zeleno svetlo da se oformi neka koalicija povratak. Ja znam, sećam se. U toj koaliciji povratak bila je Rada Trajković, Bože me oprosti. Rada radikalka. E da, u to vreme. Bože me oprosti. Mislim, ja volim svoju crkvu i poštujem. Da, da. Patrijarh jedan, više teško da može da hoda zemljom kao u nebesima da nekad ode. To nešto je Vuk Drašković mutio. Ne. Mm. Mislio sam tad je ušao vladik Artemije. Mm. I tad su počeli ovi vladike da se bavu politikom i ode masu propast na Kosovu i Metohiji. Bio je tada Nojkić, bio Radosavljević. Ranđel. Ranđel Nojkić. Aj. Bio je Oliver Ivanović, Radosavljević i Savamo Leposavića, Goran Bogdanović, ostali ne znam. Dobro. Ima njih 12-13. U toj koaliciji povratak. Aha. Mi smo tada iz udruženja porodica kidnapovanih i ubijenih na Kosovu i Metohiji njih zvali telefonima i porukama, aman nemojte da uđete u tu vladu. Međutim, Marko, nisu nas poslušali. Oni su ušli tadašnji funkcioneri, nazovi liderčići sa Kosova Metohije, uđeše u vladu, tada je bio Haradinaj predsjednik vlade, premijer. Budite ubeđeni da muslimani, Hrvati i Šiptari, ti koji žele ili koji su tada bili lojalni građani bilo koje te države, da su Srbi bili na vlasti gore dole, prvo su njih likvidirali pa posle Srbe. Znači, nemojte da uđete, priznaćete tog zločinca za predsjednika vlade, nemojte, znači mnogo zločina učinjeno, nisu nas poslušali. On je bio, znači on je tada do 2000, ja mislim do pre 6-7 godina, on je šetao, išao slobodno bez pratnje, išao sa šiptarima, sa Albancima. E, odlično, Simo, ajde da malo da probamo da budemo koncizniji, ako nije problem, pošto mnogo ljudi čeka. Evo, samo hoću da kažem, moje mišljenje, dobro, ja ću da naučim gnev nekih ljudi, pogotovo njega. Neka, pa kaži istinu. Evo, moje mišljenje, da je to sve planski i scenirano. Ajde. Ako je on išao uvijek bez pratnje u ta šiptarska sela, ako je bio taj parlament Republike Kosovo, gdje je Haradinaj bio premijer, a nešto je bio Hašim Tači, Čeku, svi su bili u tom parlamentu i nazovi lojalni Srbi te vlasti. Ako tada niko nije spomenuo to za sve sad terećen, ako je uvijek išao slobodno, a bez pratnje, bio u tom parlamentu, što tada nije priveden, a kamli hapšen. Eto, ajde. E sada, sada će biti kao žrtva, sada će biti kao žrtva da ga Srbi sa Kosmeta malo podrže, da ga vlada Srbije podrže i garantujem životom on će biti budući gradonačelnik. Odlično. E sad pitanje za tebe, Simo, za analizu. Kakve veze ima ostavka Prstimira Kantića, odnosno, dobro, ja uvijek permutujem bez veze, da? Prstimir Kantić. Da, kakve veze ima njegova ostavka sa hapšenjem Olivera Ivanovića? Ajde, probaj da mi dovedeš. Evo, ja ću ti dovedem u vezu, ako će ti pomognem. Pa moje mišljenje da nema tu toliko nešto mnogo. Evo šta je problem. Ja pretpostavljam da je to dogovor, pošto je Pantić rekao da je on i dalje Vučićev i da nema problema. Znači, on je to podneo ostavku da bi Oliver mogao da preuzme Severnu Mitrovicu, da bi predao Severnu Mitrovicu Južnoj Mitrovici,
Šiptarsku i da bi se Mitrovice spojile i da bi tako bio odrađen, dok se ovde mi zamajavamo našim izborima, da odrade prljav posao. Preko noći. Yes. Ali Marko, verujte mi, ja sam dole živo, ja znam te momke, to su Goštaci iz Reposavića, Zubino Potoka i ovamo, kao što su bili Srbi sa okrajne Knina i Benkovca, kunem se u Krsni crkvu. Ako se to desi, znači ne kažem da neće, ako se to desi, vidjet ćete šta će da se desi, znači bit će, ubi Bože, Srbi da dozvoli iz tog dela da bude šitarska država, do Raške neće sigurno. Ja se nadam da neće taj scenario da uspe, ali sam eto rekao nešto što mi se čini... Moguće, vrlo mi se čini sigurno. Da mu se pravi imidž paćenika da bi bio gradonačelnik. Da, i znači ovamo, znači tada je podržavao Haradinaja i onda Hašim Tačija i Čekua, sad podržava vladu Srbije, glumi žrtvu kao u pritvoru. I sad je Oliver kao ratni zločinac, pazi Bog. Pa garantuje životom da nije on ni naredio kamoli da je učinio zločine. Ma nema on veze sa ratnim zločinom. Ali Marko, znaš što još ovo izvršavam? Naše porcije žrtava. Ja sam neko puta imao sastanke sa Carlo Del Ponte. Oni su uvek gledali 98. 99. godinu kao navodno da otkriju te zločine, ali od dolaska mirovnih snaga, oni navodno nemaju ingerencije, jer Savet bezbednosti mora da da, znači, mandat da proširi za taj period godina. E sada, a kako spominju nešto da prišiju Oliveru za neke šiptarske žrtve 2000. godine? Da, pa dobro, to je sad namešteno da se... Samo da glumi žrtvu friziraju, jeste. I budite ubeđeni da će da on bude gradonačelnik, kako se kaže, Jeste, Severne Mitrovice, koju će kasnije da preuzme i da implementira Južna Mitrovica, kao što su implementirali Istočnu Slavoniju svojevremeno po dogovoru. Marko, nešto vas pitam, pošto juče sam, neki dan sam bio u Tabloidu, ja mislim da će nešto oko ove ubijene decu u Goraždevcu, u Peći, Pandu. Dobre. Malo sam doslovce malo po znacima navode napao Vučića prozvao ga da da dokaze ko je ubio tu decu. I meni interesuje naš i vaš radio. Da li ovi sada na vlasti slušaju nekad mi što, recimo ja, da li neko mene sluša od tih političara, vaše mišljenje, da li imate neke informacije da neko od njih sluša ove radio? Pa vidi da ti kažem, ja pretpostavljam da... Neke službe da. Pretpostavljam da su službe zadužene i da prenose ako im se nešto učini. Odlično. Interesantno za PPV-a i za njegovu hrvatsku buduću vlast. Evo interesantno. Poručujem Vučiću, budućem predsjedniku vlade Srbije, samo neka kaže narodu, da li će Srbija ići u Evropsku uniju sa ili bez Kosova i Metohije? Veliki pozdrav. Hvala Simo, prijemno. Hvala Spasiću. 3615 361, na Skype-u je to snaga.naroda, to je naš nalog kad uđete na Skype. Uskoro ćemo se potruditi da otvorimo i neke druge vidove komunikacije sa vama preko telefona, posebno sa dijasporom. Otvorit ćemo i Viber za one koji vole telefone. Imamo stream na snaganaroda.rs 32k koji, eto da objavim, služi za mobilne telefone Android tipa, jer postoji na tim Androidima u Play Store-u postoji i aplikacija Snaga Naroda, a za iPhone i ove druge telefone iOS postoje na našem sajtu playeri koje iskopirate, stream iskopirate i pastujete ga u playeru tipa TuneIn Radio. Tamo pod favorite imate. Ovo je za one naravno klince i one pametne momke koji razumeju šta pričam. Neki neće shvatiti sve, ali deca će im objasniti. Borimo se da nova tehnologija dospe do svakog, jer mislim da svuda u svetu ova nova tehnologija preko interneta je preuzela primat i nama radio iz etra uopšte nije više nešto što može da mnogo poveća slušanost, jer internet treba da koristi svako. Mislim da je to jedno opšte međunarodno dobro i da svako može da nekako dođe do ove situacije. Ja ne znam šta se priča u pesmama, opet se priča ono isto što se pričalo malo pre,
pa da čujemo naravno ovaj, neka ostane meni mikrofon, ti pusti pesmu, neka da vidimo šta se priča, jer meni je mnogo važno da vidim, da. Tako je, jesno. Dobro večer svima, ovdje Snaga naroda, vaš omiljeni radio, moje ime je Marko Janković, a sve ovo oko mene je Snaga naroda. Da. Otkud toliko priča, šta ima da se priča, to treba da se odradi, a ne da se priča. A u svakoj priči ima 100% istine. Dobro večer. Dobro večer. Zvolite. Evo sa Kosova i Metohije jedan poziv, i to južno od Ibra. E, samo da se, samo da se nadovežemo na ovaj prvo Sim. Veliki pozdrav vama, gospodine Marko, koji ste dokazali da ste istinski patriota i tu nema priče. Hvala mnogo. Kogod nešto drugo kaže, pogrešno će reći. Lepo je čuti. Apsolutno je tako, i pozdrav, znači, ne samo svim onim ljudima koji žele da iskažu svoje mišljenje, to je zaista, mislim da svako ima pravo na to i svako treba da ga iskaže. Ja, ću samo, neću da oduzimam mnogo vremena. Neka, slobodno pričajte, ne oduzimate mi vreme, ja hoću da vas čujem, samo izvolite. Dakle, samo da ukažem, ja sam pratio vaše emisije i na Košavi, i moji roditelji su pratili na Studiju B nekada davno, tako da dakle, svaka čast, tu nema nikakve priče. Inače, da znate da sam vas video kao dete i na Svetoj Gori kada ste bili došli. Ali je jedna nešto što bih želeo da ukažem, i što smo i danas ukazali, jeste da, što se tiče gospodina Milana, vašeg voditelja, ja zaista nemam ništa lično protiv čoveka, da se razumemo, i molim vas da me ne prekinete, jer on ima običaj, nije tačno, znači on ima običaj da prekine kada mu nešto nije po volji, kada se kaže, onda to prekine, i da i nije tačno. Samo kako je kazao ovaj profesor uvaženi naš dragi, da odmah ga prekinu. Jel mogu nešto samo da vas zamolim pre nego što počnete? Ako nije nikakav problem. Ako imate neku primedbu na rad Milana Milenkovića, ja bih vas najiskrenije i najlepše molio da to uradite sa njim u programu, znači... Naravno, ali to je nemoguće, zato što on odmah prekine. Vidite, da vam kažem, ne, moje je dužnost sveta i najsvetija da razgovaramo o ozbiljnim stvarima u životu. Ja svoje kolege izuzetno poštujem. I ne bih voleo nikako da ja raspravljam o bilo koje... Možete sve meni da kažete. Ja imam milion mana. Slobodno recite meni sve probleme koje imate sa mnom. Ali Milanu bih molio da se obratite nije, lično. Nije nikakav Neću problem. Neću da, ne volim to, to je najgora moguća varijanta. Nikakav problem, oprostite, evo ništa. Da ne zadržavamo. Samo tu, meni, recite. Minut jedan, sve što imamo reći ćemo njemu ukoliko bude, ne bude prekinuto. Pustit će vas, on neće da prekinuto. Pa ne, on prekida. Ja znam Milana kao sjajnog momka, vrlo tolerantnog. Nije to govorio dok je hvalio Vučića na Fokusu. Nije hvalio nikada on Vučića. Ako hoćete da budete iskreni, jedino i Đukanović hvalio Vučića. Pa, ja znam da Milan nije hvalio Vučića, ali je morao da radi, pazite, to je Martene Vučićev radio bio, jer je to njegov kuk. Isto tako, tu smo, samo molim vas, ne bih da zadržali. Dobro, kažite meni, kritikujte mene, jer sam ja, ja sam hvalio Vučića tamo na tom radu. Taman posla, neću, vi niste čovek, vi nikada, i to na tome vam hvala, vi nikada niste Srbe južno od reke Ibar nazvali izdajnicima i poslušnom decom, kao što ih je nazvao taj novinar, i na tome vam hvala, i zato sam hteo kažem da vam a pritom taj novinar od 99. na ovamo nikada nije obišao ni Orahovac, ni Gnjilane, ni bilo šta. Nije bitno, nego sam drugo hteo da kažem. Ajde, dakle, da.
Dakle, podrška i mom velikom prijatelju i bratu Simi Spasiću i jedno, znači samo jedna molba još jednom, mi upućujemo jednu veliku molbu ovde putem vašeg radija, zaista iskrenu i veliku molbu da se povremeno, dakle, ne stalno, ja ne mogu da kažem, jedno možda u 15-20 dana, ali samo da se u toj jedinoj emisiji koju vodi kolega, da se ne napadaju u Srbiji južno od Ibra. Da, možda je neko od slušalaca nešto, ja ću reći još jednu stvar, samo da shvatite, ne daj Bože, da neko napada Srbe bilo gde, ne samo ne, da se rečima, a jer shvatite vi jednu stvar. Dakle, ti Srbi su ušli, koji su ušli u te institucije južno od Ibra, oni su ušli ne zato što neće da pruže otpor ili... Ma kakav otpor mogu oni da pruže? Tako je, jer ne mogu nikakav otpor. A ne mogu da pruže. A unutar tih institucija, nažalost, moramo tako. Kao vi Srbi južno od Ibra ste žrtvovani i niste uopšte mogli da pružite nikakav otpor, inače biste ga pružili hrabro i jako i mi to sve znamo. Ali sada ga pružamo unutar institucija te iste države koju ne priznajemo, ali bolje je da ih razaramo iznutra i da se... Ne daj Bože da neko govori protiv vas, naravno da sve što ste uradili je bilo iznuđeno potpuno. Dakle, sve ono što su i naše učešće na posljednjim izborima apsolutno nije bilo zato što mi priznajemo državu. Ma kako? Znate, vi ste veliki mučenici dole i to znamo svi i nemojte uopšte da razmišljate na takav način. Znate, znači mi učestvujemo u tim institucijama, učestvujemo zato jer znamo. Ma znamo sve. Ako nas dole nema, onda gotovi su svi pregovori, uzelo kad nas dole nema. A mi nismo trenutno u mogućnosti da ginemo, znači, i da se branimo kao naša braća na severu. Ne daj Bože, na severu i su oni organizovani drugčije i sve je potpuno drugo. Mi to ne možemo, mi smo učestvovali i mi ćemo učestvovati da bi opstali i ostali i da bi se ovi naši rasjedni, ako može, vratili na neki način kako bi na što bolji način branili to isto. Niko, verujte, ne postoji ni jedan Srbin južno od Ibra koji priznaje nezavisno Kosovo. Čuvajte, taman posla, ne daj Bože, čuvajte vi svoje glave i nemojte da se kirate ni zbog čega. Ali nije u redu da neko na ovom slobodnom radiju, da naziva i da prekida vezu kao što prekida i onda se naziva dobrim i slobodnim novinarom. Neka ide kod Vučića tamo, pa tamo neka to priča. To je možda, da, možda je neko od slušalaca napravio tu grešku. Nije od slušalaca, to je direktno rekao vaš novinar, a radio je za tog istog Vučića koga napada. Ne mogu da se složim. Tako da nije to, pa ne, ali nije moralno. Milana znam kao vrlo časnog i moralnog čovjeka prema tome. Pa samo je malo radio na Fokus radio. Pa dobro, radio na Fokusu, to je drugo ako ste na Fokusu čuli svoje vremeno, jer pazite, pa ja sam na Fokusu čuo kako hvali Aleksandra Vučića. Evo, pa ja dobro, pazite da vam kažem iskreno, u jednom trenutku sam ja pozitivno govorio o Vučiću, jer to je bio Vučićev radio. Pa dobro. Moram da priznam da se stidim toga. Ali onda nemoj taj isti da napada nas koji... Da, ne daj Bože, ne. Danas je rečeno na radiju ovako. Neki su, i to se odnosilo možda na nekolicinu nas južno od Ibra, dakle, neki su nekada bili patriote, a onda su odjednom izašli na šiprske izbore. Ništa. Daj Bože da nikada nismo izašli. Ništa, ali evo, čuće vas moj kolega, pa će da on kaže. Ali drugog izbora nema. Naravno, brate, naravno. Nema drugog. Dođite vi, živite dole, pa naćete drugi izbor. Tamam, naravno, potpuno vas razumem i ja bih vas molio da čuvate svoje zdravlje, da čuvate svoje živce. Pozdrav puno za vas kao jednog najboljih novinara u Srbiji. Vi ste divni ljudi, prijatno, i čuvajte se, čuvajte pre svega svoje živce, svoje zdravlje, jer vama su uzeli sve, vas su ostavili na pustom ostrvu i meni je to odavno jasno, a mislim da je jasno svim ljudima koji su ovde, nažalost, postoje neki ljudi koji su žrtve, da tako kažem, takozvane kolateralne štete, i to je ta velika nesreća, ali probat ćemo da to sve nekako u nekoj budućnosti, kad Srbi zavladaju srpskim prostorima, ako Bog da i sreće junačke, drugčije tretiramo. Dobroveče. Dobroveče, Marko, jesi dobar? Jesam, ba ne, ono... Ne, daj se.
koliko pa, može. Jel? Dao bi se, ali neće me niko. Ne, ne, pa to je to, jel? Da, znači, nema, ne daj sine. Nema, ne daj se, ja bi se dao, ali nemam kom. Je, pa vidi, nesporazum je neki isto. Znači, Ibar uopšte nije reka koja treba da nas deli na južno i severno. Svaki brat sa Kosova i Metohije, Republike Srpske, Srbije, rasejanja, dakle, hoćeš, vredan je kao od zlata jabuka. Tako je, brate. I ti ljudi koji žive južno od Ibra, ajde da jesi ti nešto čuo tu sa Milanom da je nešto prijavio, ja to ne mogu da veru. Milan je veličao da. Srpski spartanski duh i otprilike veličao, isticao ga, jel? I rekao je da se on preselio u Republiku Srpsku i na sever Kosmeta. To možda malo bila neka nezgrapna formulacija. Nezgrapna, ali nije zlonamerna. Ne, ne, ma taman posla. Znaš, to je kao kad je Prele pokojnik. Jer ja ne mogu da zamislim, pošto poznajem Milana kao sjajnog čoveka. Nema govora. Dobro, onda je nesporazum. Ne, nema govora. Nego, kao što je Prele svojevremeno nekom Amerikancu objašnjavao šta je Severna Mitrovica, pa ovaj ne može shvatiti, pa odakle si, pa iz Teksasa, Prele kaže, znaš šta je Alamo? E, Alamo ti je Severna Mitrovica, a sad ti nađi ko je Davy Crockett i Jimmy Bowie. Otprilike, znaš, u tom hvala. Smislu je nešto bilo. Da taj hvala, duh, Bane, da raščistimo, to jeste. E, taj duh otpora, inače, ta man posla, posljednje što bi Milan Milenković gde god da radi, na Fokusu, na Snazi naroda ili gde god oćeš, u Kosmosu, nikad ne bi jednog jedinog Srbina bagatelisao ili ga stavljao. Nema govora, nesporazum je bio, ovaj se brat sa južnog dela Kosova i Metohije javio i danas, ja sam ga slušao, otprilike ista ta priča, on jeste čovek ogorčen, mi se često ogrešimo... A kako da ne bude, mnogo im je teško tamo. Vidi, ja se prvi ogrešimo njega, i ne samo njega, nego sve njih, i izvinjavam mu se ovom prilikom, jer mi nekako uvek više gledamo zato što su ovi prpošniji, junačniji, žive možda, bliže su ovom ostalom delu Srbije, ne volim tako da govorim. Nije, nego ih ima više zajedno, pa razumete, se pa im je lakše. Onda je otpor jači. Ovi su usamljeni ljudi. Ovi su mučenici koji ne znaju ako legnu mirno da će da ustanu živi. Naravno. I to je strašno. Ja ne usamljeni, mogu da ostavljeni od svih. Ne, ja ne mogu da zamislim sebe 3 dana bez vode, a oni ljudi vodu dobijaju na kašičicu, a i da im je to jedina muka, verovatno bi pevali od sreće. Tako da, vrlo su izmučeni, možda najgore žive. Naravno, ja zaista molim te ljude dole još jednom, a evo i ti, apelujemo da sačuvaju svoj mir i da sačuvaju svoje zdravlje, ne daj Bože tako, niko. Svako od njih je vredan isto koliko ja, koliko ti, koliko moje i više dvete, tvoje. Jest. Prema tome da premalo nas ima, mi nismo mnogoljudan narod, da možemo da se rasipamo desetinama, hiljada, stotinama, kad hiljada. Kad bismo bili u situaciji, rado bismo im pomogli. Jeste, tako je. Znači, situacija je takva, takva je. Puno razumevanje imam za njih. Ostavljeni su milion puta puštani niz vodu. Oni najbolje znaju kako im je, ne bi ja da patetišem. Ali jednostavno, bio jedan mali nesporazum. Dobro. Veoma mali napor je potreban se prevaziđe da to ostavimo za sebe. Eto, tako, onda je Važi najbolje. Mnogo ti hvala, srce si, hvala na ovome. Jer su nam informacije potrebne, malo nas ima, kao što kažeš, Bane, i treba nam, treba nam spasa. Dobroveče. Dobroveče, Marko. Ja se izvinjam, Slađa, opet, vrlo me je pogodila ova priča o Milanu. Ljudi koji nisu razumeli stvari ne smeju tako ostrašćeno. Dobro, Slađo, odbranio ga je Vane jako lepo i pristojno. Ne, ne, potpuno odbranio ga je Bane. Pa Bane je advokat. Bane je advokat. Njegov advokat Bane ga je lepo odbranio. Šta sad treba, sad i ti da ga braniš? Imam potrebu, ne. Pa ne, više, aj, molim te, ne treba, pa sam bi ti rekao... To su moje drugari iz kraja. Pa moj, Milan je moj drugar, dobar moj kolega, ja ga obožavam i on bi sad rekao, Slađo, daj bre, molim te. Pa mislim, ne znam šta sad, hoćeš opet da pričamo o tome? Hoćeš o Ibru da pričamo o tome? Hoću opet da pričamo. Pa te, to neki drugi put, molim te. Vrlo je teško. Znam, a nemamo vremena, Slađana, izbori su uskoro. Vrlo je teško izboriti se da dobiješ posao uopšte, da ovo, da ono. I šta sad? I Bane je moj drugar. Pa svi su tvoji drugari, i ja sam tvoj drugar. I ti si moj drugar. I sad ćeš ti da me isključiš. Ja sam tvoj samo, neću da te isključim, Slađana, nego ću te zamolim da se sama isključiš, zato što... Ne, neću da se sama isključiš. Moraš da se sama isključiš. Zato što ja nemam vremena... Toliko borio,
Pa nemam vremena, čoveče. Jel ti razumeš šta ja radim? Koliko je teško biti pošten. Jeste, jeste. Ja radim jedan Sizifov posao ovde i ti sad meni jedeš vremena. Žrtvovati svoju decu, svoju familiju i sad ti u onom momentu kažeš da ona nemoj. Šta sad hoćeš, ne razumem, šta? Hoćeš nešto da kažem? Ne, hoću da ti kažem, kako to izgleda. Ajde, kaži, molim. Ali kaži u sledeća dva. Ne, možemo prenesemo, Marko, od pijačnog da je intelektualni nivo. Ne, ne možeš zato što sam ja na pijačnom nivou. Ako te zamolim? Pa moraš sa intelektualcima da razgovaraš. Ako te zamolim? Pa ne možeš sa budalom da razgovaraš na intelektualnom nivou. I šta ću ja sad raditi? Pa nađeš intelektualca i isključiš. A sad ćeš da me isključiš? Neću ja, sama ćeš da se isključiš. Ne, neću, Marko. Ne, oćeš, neću, ovog puta ću biti uporna. E, pa hoćeš. Sama ćeš da se isključiš. Ne, neću, veruj. Zato što će, hoćeš. Ne, neću. E, onda dokaži ljudima argumentacijom. Jer će te napasti ljudi da im jedeš vreme, slađana. Jedeš vreme nekome ko treba se javi. Uskoro će izbori. Treba napraviti tvoju zemlju Srbiju koju toliko voliš. Mene, šta ti radiš s nama? Srbija. Ti obstruiraš ovaj program. Zanima slađana koliko obstruiraš program. Isključi se. Milan Milenković se toliko potrudio da napravi zemlju Srbiju koju ja volim. Alo, se čujemo? Viš da sam joj rekao, će sama se... 3615 361 je naš broj telefona. Neću ja više da isključujem nikog. Nije to moj posao. Dobroveče. Dobroveče, Dragan. Poštovanje, Dragan. Ali vrlo kratko ću, vrlo najkraće što može. Izvolite, ba nešto, što, recite slobodno. A neću da davim, ali možete. Pa ne davite vi, Dragane, nikad. Kad počnete da davite, ja ću vas da udavim. Šalim se, ne. Izvolite. Ne, ne, neće, neće. Ajde, pričajte, Dragane, slušamo vas pažljivo. Pa Marko, nisam znao da ste u programu. Jeste, pa ja uvijek uključim odme. Ja ne, izvinite. Pa ne, ovo mi je vremena se zezam. Da, ja to sam htio samo da kažem, ovoj gospođa, malo pre što, kako je, sad mi pobeže. Dobro, Slađa je pobegla. Aman. Naljutilo se pa se isključio. Pa znate šta, pa stvarno ne treba da zloupotrebljava ovaj radio. Pa jest. Kad pustim druge ljudi, imamo toliko... Ajde, ne gubimo vreme još i oko toga. Da, pa to je jasno. Gubimo, bre, toliko ima važnih stvari, ali voli da se raspravlja. Slažem se. Ako sluša, Dragane. Namerno je kažem, stvarno. Pa znam. Pa i Milan bio je, sada je Milan tu rekao bio je. Ljudi ima toliko teških problema i važnih. Milan je njen drugi, još više bi je izgrdio za ovo što radi. Slađa je dobra. Ona je dobra jedna osoba, ali ponekad ne zna što radi. Ma, nema ništa, sve u redu, ali... Zato što ima toliko veliki problema. Ona jeste dobar, ali dobar čovjek nije zanimanje. Dobro, i sad ja da ne tupim, da ja ne odružim. Ne tupite, hvala vam, naravno, naravno. Hvala. Da, da, hvala puno, Dragane, naravno. Slađa je dobra, ali dobar čovjek nije zanimanje i to je problem. Mi imamo mnogo dobrih ljudi, ali pored toga što si dobar čovjek, treba nešto i da znaš da imaš neku meru. Kao što je pokojni Zoran Radmilović pričao da je imao meru u piću. Kad pije, pitali su ga, ti imaš, čoveče, meru? On je rekao, ima meru, ali pitali su ga, koja je to mera? On je rekao, da, to znamo svi. Dobro večer. Halo? Halo? Da, da, izvolite. Da se uključuje u program Miladinovi. Uključen si, Miladine, samo ugasi radio, komunisto, naučio si samo... Pa, Marko, duže Marko. Ma šalim, sajde, nama duže Marko, skači. Kad će ovaj naš savez komunista da počne živi komunistički, boga mu? A, boga mu. E, bre, komunistički, da, boga mu. Što je, drug Tito je imao taj izraz boga mu, a nije verovao u boga. Da, pa, On je mislio da je on bog. On je govorio, taj, dakle su Brozovi, to je jedan deo Slovenije. Jeste, potrao je celu familiju. Živjeli ti Hrvati u Sloveniji. Ovi što Vučić zove sad... I oni su imali taj poseban naglasak koji je vukao tako na meko, na ruski. Miladine, mogu te nešto pitati? Nemo pitati, nego je nešto kažu bez izbora. Ajde, ajde. E, to je važno, da, kaži. Mislim da se vratimo na temu. Važi, važi, super. Da pričamo, mislim, ono... Naravno, naravno, ajde, ajde, jedva čekam. Zašto je teško skinuti ove... Zato što su oni pokupili sve ideologije koje su postale od 90. godine novamo.
Znači, tu su preobučeni, tu su radikali bez beča. Tu su preobučeni žuti. Tu su drugosrbijanci, kako ih se već nazivaju, četisti. Znači, cela ta ekipa se skupila u jednu širu organizaciju koja je ono... Napravljena lepeza od krajnje levice do krajnje desnice i nema prostora nigde da se udeneš. Ti ga udaraš recimo sa pozicija patriotizma. Da, da, da. Imaš tamo, oni kažu mi se borimo za Kosovo, a Kosovo otišlo. Ne je otišlo, nego ga oni predali. Pa oni su ga de facto priznali. To jedino da tamo ovi ljudi dignu neki ustanak, pa da. Kao da se to povrati severni deo, pa da bude severinska. Mislim, dobro. Oni su ga de facto priznali. Razumeli smo se, naravno. I sad im treba dvotrećinska većina da promene ustav. Da, i da onda ne mora da ima to, nego da piše ustavu da Kosovo nije deo. Znači, da jedino može da, kako se zove, da dođe do nekog, ne pričamo krvi na asfaltu i šta ne, ja sam. Ne daj Bože, vi ne volite, vi komunisti nikad niste volili krvi. Ma Bože, Bože, sačuvaj, gde mi? Da, naravno. Mi smo uvek bili najhumaniji i ono... Ma kako ne, bre. Tu su potoci, da, tekli samo obični potoci, nikad krvi. Tu su tekli potoci krvi rodoljuba koji ste borili protiv okupatora. A ove, da pričamo sad o tome istoriji. Nego da se vratimo na ovo. Ajde. Znači, sa bilo kojeg, kako se zove, da ga udara sa tog nekoga, i oni su i desno, onda levica, tu je SPS koji to izigrava levicu, mislim, tu je Krkogabić koji se brine za penzionere. Izigrava dinosaurusa, da. Da, znači jedino neki incident da se tu dogazi koji će njih da uzdrma, pa da se tu napravi neki potres, pa onda ulica, pa onda građani da izađu, reče, mislim da je dovoljno 50.000 da se ne makne dva dana i dve noći ispred Andrićevog venca ili ispred Skupštine, i oni padaju. Dobar, ali dok se to, znači, kula od karata, ali dok ne vezić ništa. Razumeli smo te potpuno, to je tvoj stav i hvala ti na iznošenju. Eto, ja neću se javljati do izbora, jer ipak je ovo vaš radio. Ne, javi se slobodno, ja nisam tebi nikad rekao da se ne javljaš, ja se samo... Na, zašto? Zato što je ovo vaš radio. Sad su... Sad je kampanja. Ovo je i tvoj radio, dobro. Ajde pa ne, dobro. Na neki način je tvoj. Ti tvoje mišljenje ne možeš ni na Vučićevom radiju da izneseš nigde. Pa ja se javim i na Fokus radio. Pa i šta, i oni to odmah isključaju? Ne, ne isključam. Ali oni su klinci, ne znaju ništa. Ne, on znaš kako on radi. On radi... Aj probaj da im napadneš Vučića. Ne, ja sam danas pričao da deca se nikad godine se glasa za Vučića. Jesi pričao šta? I on kaže, to znaš ono, samo ne, kako se zove, to su dobro vode klinici. Pa dobro, ne, fini su oni, ne kažem. Znaš ono, ne, samo ne, ako je, ne smeš da ga kao, da ga vređaš ovo, ono, znaš. Pa ni ovdje ga ne vređaš. Pa da, ali jeste da puštaju duže one koje ih hvale. Da. Ali u odnosu na ono, kako je ono seko, ono, Vlada Đukanović. Uf, pa gdje. Ovo je sada mila majka na Fokusu. Vlada je posilni Vučićeva. Da, dosta, da spodne, ona mora se držiti, mora se... Pa Vlada je dobio, ja mislim, i dosta... Isključuju odmah ko se ne drži teme. Vlada je dosta dobio od Vučića, nije on džabe to radi. Pa nije, pa da, daš. Mada daj se opari. Ja sam njega čuo ovako, da je on ovako regularan, da on to radi. Pa nije voš dečko, nego se opari, da, ali on to... Da. On to radi za pare i to je to, ušao, i gotovo. Ušao u lovu, jeste. On to radi za pare i to javi je to. Javi se slobodno, Miladine, imaš ti neke fine stavove i normalne, ovo što si danas pričao je sasvim realno i tačno. Hvala tebi, pa, brete, nemoj da me pogrešno shvatiš, nisam ja protiv tebe i tvog mišljenja, nego ja volim pa samo... Pa ne mislite, da... ovaj vaš propagandni program, neću da... Pa nije naš propagandni. Neko kaže, gleda, kaže, komunjara nemaju, oni svoje radio...
Da. Pa sada dolazi na nije, radio. Pa nemate svoj radio i nemate. Pa ne, pa nemamo. Pa da. Ali ja kažem, neću da neko kaže, vidi, kaže Komuljana, kaže ne. Da, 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 razumem te. Razumem te, ali nemoj da se osjećaš povređenim i hendikepiranim, ti imaš pravo da govoriš na ovom radiju kao i svakom drugom. Pa dobro, drugi. Ne, to je moja lična stvar, jest, ja kažem. Jest. Znaš, ovo je stanje, drugo je pre kampanje, a drugo je posle, posle izvla Bože da napravljamo. Jeste, jeste, dobro, ali u svakom slučaju, ako imaš nešto važno da kažeš, uvek kaži važi, i tebi. Važi, veliki pozdrav, hvala ti, Miladine. 3615361. I uvijek ću govoriti taj broj telefona. Naučite ga na pamet, zapamtite ga i javljajte nam se. Ponovo da kažem, da podsjetim vas koji želite u Kragujevcu da date Dverima, jer frka je oko potpisa, mora da se to obavi, znači 3. i 4. od 10 do 18 u bivšoj ulici Dušana Dugalića, broj 8. Dobroveče. Pomaže Bog, Marko. Bog ti pomogao. Ovdje jedan Branimir, ja ne bih rekao prezime, odnosno može neko kontakt. Kako god hoćeš, nemaš obavezu nikakvu. Znaš šta, izuzetno je retko, potpuno je retko ovdje, tako da... Neka retko, ono, dobro, dobro, ne, i tako. Ne hoćeš, ne, nećeš, tvoje pravo, niko te ne tera. Da, da, uostalom, znaš šta, znaju me iz Dveri. Dobro, znači, dobro. Znaš, zato što sam ja snimao negde od 2000. ili 2001. Pomalo pomagao, nešto sam snimao za njih i ozvučavao, tako da znaju me. Dobro, dobro, slušamo. Nego, znaš šta mi je problem? Vidim stvarno da ovo je jedinstvena, kako da kažem, prilika da najzad jedne prave snage dođu ovde na ovu scenu, pošto znam njihov rad, poznajem. Znam šta je tu epicentar, znači porodica, jezik, nacija, vera, i to su sjajne stvari, znaš. Mm-hmm. Međutim, ja sam s njima bio neko vreme, posle smo se razišli, jer bilo je pitanje onih prvih znakova, kako da kažem, problema u crkvi SPC, znaš, posle se odvojio Artemije, a ja sam malo istračio pred rudu, možda malo ranije, u tom smislu, pa su me na neki način isklonili, znaš. Pa dobro. Ali ne, ni ništa, ni ništa. Ne žališ se ništa. Ne, da. Prosto to je bilo, znaš. Dobro. Poslušanje i tako. Pa dobro. Ja imam decu od vas, znači. Nobody is perfect, reći ću ti, znači, niko nije savršen, pa dešavaju se pričaj mi o deci, šta si? Pa, htio sam da u stvari pitam na koji način, pošto su to odrasli ljudi, 30 godina, dobro. Imam i zeta i snajku i tako dalje. Lepo. Na koji način njih približiti o toj celoj, da kažem, ideji, znaš? Jer na neki način ja sa svojim radom i u Dverima nekako kompromitovao taj odnos prema politici, pošto sam svojevremeno glasao za radikale, pa ne znam, mislim malo za Koštunicu. Pa što da ne, imaš pravo na greške, šta to. Svi smo grešili i ja sam svašta radio, svakakve gluposti. Zaboravi greške i oprosti sebi sve. Pa, to mi je jasno, znaš, i jasno mi je, i jednostavno Dveri nisu bile tada politička opcija u nisu, to vreme. Da, da, da. I nešto smo pokušavali... A nisam ni ja tad znao za njih, nešto nisam ni, nešto ni obraćao pažnju, pravo ti kažem. Kasno sam i ja ukapirao, ali imamo finu snagu, imamo fine ljude. Apsolutno, mislim, ovaj narod kad bi mogao da shvati u suštini da je to jedini put, jer to jeste put ovog naroda. Jest. Znači, porodica je, kažem, vera, jezik. Baš porodica, oni su porodični i oni se bore, njima će dolazak u poziciju vlasti samo biti sredstvo da otvore oči narodu, znači da dođu do pozicija medija. Njihov prvi cilj je garantovano da otvore medije i da se govori samo istina u ovoj zemlji, a onda dalje da se država stvara na osnovu onih zakonitosti koji već postoje. Nećemo otkrivati toplu vodu, mi znamo kako se država gradi i kreira, i privreda i država i zakoni i sve vrste vlasti u zemlji, ali je cilj da se dođe do vlasti, da bi se otvorili mediji, da narod počne otvoreno da govori šta mu smeta, da počnemo hrabro da se borimo za svoju sudbinu i da mi, da sav narod bude političan u onoj meri, ne da se pravi svako pametan i da sve zna, nego da bude političan u onoj meri u kojem je homo politicus neophodan da čovjek svoju sudbinu stavi u svoje ruke. Mislim, a ne da čeka da mu drugi kroje kapu. Da, da. Hrabri, veoma ohrabruje ove ljude, takvi ljudi, odnosno takve ličnosti kao što je gospođa Smilja Vramov ili Kosta Čavoški, ti Marko isto. Kosta je ostao. To stvarno daje, mislim, od onog nekog beznadja
Negde smo se najzad, mislim, sebe da izuzim, ali našli ste se, odnosno našli smo se mi. I to treba sad iskoristiti. Evo, veruj mi, od svih mojih, nas je 13 bilo koji smo osnovali demokratsku stranku, tu prvu stranku, kad je bilo zakonom zabranjeno, od toga je, nažalost, šest ljudi je preminulo, ostalo je nas sedmorica, od nas sedmorica, meni jedino Kosta Čavoški ostao neka uzdanica velika, jedan sjajan čovjek. Apsolutno, to je predivan čovjek koji je žrtvovao sebe puno. Izuzetno je veliki čovjek, zaista veliki. I prepametan čovjek, i pošten čovjek, i Srbin, i hrabar, i veliki čovjek, čovjek prema ljudima, pun čovečnosti. To je ono što je bitno, i naravno veliku žrtvu podneo sam, lično, nema nikakvog komfora. Marko, da li bi mogao ti sa prijateljima da razmotriš, znači, jednu taktiku, strategiju i taktiku animiranja, znači, od strane nas koji smo pristalice ovog puta, mislim, Dveri i svega. Pa pristalice srpskog, zdravog srpskog naroda, brate, nema šta to, ne. Dveri su samo neko ko nam je tu na putu otvorio svoje dveri, da tako kažem, pružili su nam priliku da imamo za koga da glasamo. Da, da. To je divno. Šta si mislio, u kom smislu da budemo sad? Pa ne, mislio sam da se možda razmisli na koji način animirati taj svoj nezainteresovane. Pa to, na to je... Omladine, stvarno je problem, znaš. Da. Kažu, pusti me politike, znamo tvoje eksperimente i tako dalje. Ja bih toliko... Evo, veruj mi, kad bih sad, samo kad bismo se dokopali medija, tih velik, da ne budemo, ovo je poluilegala, ovo je katastrofa što mi radimo. Mislim, ovo je prosto ono rudnik mrkog uglja. Da. Kad bismo izašli na površinu, kad bismo otvorili priču jednu na velikim medijima, normalnim medijima, i kad bi sav narod imao priliku da umjesto onih budalaštine koje gleda sad na televiziji, ugleda neke fine ljude, da čuje Kostu Čavoškog, da čuje neke ljude. Kosti je zabranjeno, zabranjeni su mu i mediji sad i sve. Da izađemo svi na medije. Ja sam maštao o tome da na RTS-u imam u subotu uveče od 9 do 11 svoj show program. I samo da kažem ono što mislim. Ne pretenciozno, ništa. Samo onako, nežno i lagano, i da se konsultujem sa ljudima, sa tih 80% koji ne veruju nikoga. Veruj mi da je tih 80%, to smo mi, i ti i ja. Svi mi mislimo isto, samo što svi mi, kad smo sami i kad nemamo medije, kad nemamo kontakt sa drugim ljudima, mi mislimo da smo ludi, jer su se svi urotili protiv nas. A urotila se jedna klika baraba, koja tu mešetari i koja nema morala, pre svega zato što ne veruje u Boga, a puni crkve ne, i gradi crkve. Da, da. Eto. Misli da tako može se otkupi. Zato što misli, jeste. Greh. Ja sam pokušao pre par dana jednu stvar na ovom Fokus radio, znaš. Pohvalio sam ja kao Vučića, znaš. Tako dalje, kao on je sjajan lik, ovako gromada jedna, naravno da ne mislim tako. Naravno. I rekao sam, ali falemo, ovi su klimavi, rekao, ovi oko njega. Kad bi imali takve kao što su Dveri, kažem ja. Kaže, to je snaga naroda, znaš. Mislim da bi trebalo ova ekipa koja se sad kod tebe javlja, sve vremena se javljala na fokusu, da nekako mentalno organizovano ubadaju, znaš, preko tog fokusa da se polako čuje, znaš, da se govori o Dverima, znaš, na neki način da se pravi jedna pozitivna provokacija. Ja sam to pokušao i to pali, i da ti kažem, ne isključujete, znaš, nahvališ i Bog te pita kako, znaš, i onda kreneš na priču, znaš. Pa vidi, najbolja, evo ja, pošto se bavim medijima i pošto mi je to specijalnost, najbolja stvar je da se javiš direktno kod Vlade Đukanovića, koji je, pazi, Vučić je napravio jednu spekulaciju odličnu, njegovi mediji su i B92 i Veran Matić i RTS, i svi su mediji njegovi, pogotovo Pink, da ne govorim o tome.
Međutim, on je napravio jednu lažnu sliku kako je ostavio i zadržao samo neke alternativne medije kao što je KCN, onaj Kopernikus, da, da, da. I tu Vlada Đukanović kao Hara, a to je marginalna Kobajagi televizija koja čak nema ni dozvolu, nego ide samo preko kabla, ali kabl ide u ceo svet, elem i satelita naravno. I ovaj, kad bi se ljudi dobronamerni javljali kod Vlade Đukanovića da ga kritikuju i da kritikuju tog njegovog šefa, šta bi ja prvo radio? Ja bi prvo rekao kako može Aleksandar Vučić da traži da mu Hrvati pomognu da napravi Srbiju. Da. To je potpuno idiotija. Ja nisam čuo ništa gluplje u životu od političara, ako on pretenduje da bude neki političar. Pa dobro, strpi se, bit će i glupih stvari. Pa ne mogu ako da ih ne sprečimo, pa, jel? Pa naravno. Dobro, ne bih više... Eto, to je to, da. Da se čuju, da se i drugi jave. Puno želim sreće, znači svima nama, mislim tebi pogotovo, pošto si tu na prvom udarcu, što da. Šta da radimo, neko mora i to da radi. Dobro. Ajde, svako dobro, pozdrav tebi, pozdrav slušalcima i... Da nam Bog pomogu. Hvala ti puno, Bog ti pomogao da budemo dobro. Svi zajedno, sve najbolje i naravno poziv svima vama da nam se javite na naš telefon, sad je 6 sati i ovaj, imamo još sat vremena za divne razgovore, beskrajno divne razgovore sa jednim divnim narodom koji je ispeglan tako dobro da više ne zna gde se nalazi. Dobro večer. Pomaže Bog. Bog ti pomogao, junače. Ovde Nedeljko iz Zaječara. Poštovanje, Nedeljko. Pa evo, hteo sam da se uključim, nisam do sad se kod vas nikad uključivo, da vas pohvalim. Krajnje vreme, da. Kao novinara i što je to, eto, da. Ili stvarno imam visoko mišljenje i dugo vas pratio sam još u Beograd dok sam bio gore i tako. Hvala vam, lepo je čuti lepu reč. Ponekad to daje snage za dalji rad. Pa jeste, zato što nikad se nisam uključivo još dok ste bili na televiziji i tako. Pa eto. I tako sećam se onaj Rosto doktor dok je... Jest, doktor. Divan čovek i njega su napali zbog nekih njihovih pa jeste, sprava koje su muljali i prodavali. Jeste. Znam. Eto, tako, pa Vitafon, te... čuveni Vitafon je smetalo u prodaji Vitafona. Znam. E, samo da smanjim malo. Neka, ovo je kod nas, ovo je nama nešto krče ovdje, pa mi to udaramo. Evo, samo da smanjim, momenat. Dobro, aha, ajde, važi. Nema problema. Halo? Da, čujemo te, evo, samo izvod. Evo, pa evo, htio sam i ja malo da se uključim. Ajde. U ovo, ja sam nekad, dugo sam ja u obrazu, još pre osnivanja, 90. godine. Dok je pokojni Nebojša Krstić. Sa Krstićem jeste, da. E, da. I tako, eto, u tim vodama sam i to ideologija je uvijek u meni bila. Serbski obraz, jako važna stvar. Bila je blago, vidiš kako su se uplašili odmah toga. Pa jeste, i onda taj obraz je jednostavno zasmetao i eto, nažalost, 2001. Da. Godine nastradao je Nebojša Krstić. Jeste. A posle su čak i zabranili obraz. Pa da. Ali im je pošteni i časni sa obrazom Mladen Obradović okrenuo sad drugi obraz. Pa jeste. Ja sam i dalje član obraza. Naravno. I eto, to je ono, inače i Dveri sam pratio od još 98. Ono, jer me interesovalo, oni se pojavili i onda 2010. sam ovdje u Zaječaru čak i organizovao onaj Dveri i bio sam tu godinu i po dve dana, međutim shvatio sam da to nije to i napustio sam jednostavno. Dobro. Ali dobro, ne želim, sad je predizborna kampanja, ipak su oni jedini koji u ovom trenutku imaju ozbiljne šanse. Pa da, ali još eto, hteo sam da kažem, baš sam se i čuo sa Mladenom, ali međutim i on je pozvao pismo da se organizuje, da se dogovore zajedno za izbor, međutim nema odgovora nikakvog iz Dveri, ali do. Ja mislim da će biti, da je to sigurno, ako je ne, Mladen Obradović je sasvim ovaj sjajan naš prijatelj i dobar Srbin i častan momak i ovaj, dogovorit ćemo se, čućemo se. Daj Bože. Da. Jutro smo se čuli, kaže... Niko nema, ne daj Bože da neko ima nešto protiv obraza i tamo posto. Ma naravno, sasvim naravno. Sasvim je pozitivna priča, prema tome...
Ali daće Bog, valjda ćemo se dogovoriti. Naravno, naravno, ništa ne bi. Jel' Srbija toliko propala, nismo mi ekonomski propali, koliko smo duhovno i moralno propali. Naravno, mi samo moramo da vam kažemo da postoji, pored toga što je jako teško doći do medija, da mora da se i taktički priđe, znači ne možemo glavom kroz zid, niko to ne sme da radi, niko ne sme da žrtvuje više ni jednog Srbina u prazno, ali da ćemo se boriti i borba će biti sigurna. Veruj mi, Marko, iako nema medija, može se od kuće do kuće. Jel ja dok sam vodio... Može, može i to. Da, i to treba. Tako sam, dok sam vodio dveri ovde, veruj mi, noćima spavao, danima nisam. Jeste. Od kuće do kuće. Upravo si. I postigli smo dobar rezultat, ali ja sam ukazivao na neku ljudsku strukturu. Mm-hmm. Dverima nisam bio saslušan i ja sam lepo se povukao i to je ono, ali ja im želim sve najbolje, naravno trenutno na političkoj sceni su jedini oni koji pružaju neku optimizam za nas. I svakako si u pravu i rešit ćemo te sve. Dobro, sve. Daj Bože ako se nisu reši, to razmirice, mislim da će se rešiti, ali kažem tu, to je već taktika politička koja postoje naravno njena pravila i tih pravila se mora pridržavati svako ko hoće nažalost, ko igra za raju i zanemaruje taktiku, taj će završiti u nizu. Naravno, pokazat će vreme sve. Jeste. Moja neka procena bila takva, ja sam to uradio. Svakako, ali sada ja sam iz onih krajeva, ne znam da li ste bili nekad između Livna i Grahova, Dinara. Kako nisam bio, išao na more tu da vozio moju Dijanu. Evo, slišao sam 80 km. Da, znam ga, Grahova se spušta, to je mnogo lepo mesto Grahovo. Livno, pa ja sam se spuštao na Livno, ali iz Bosanskog Grahovo je od Ozgo se spušta iz Drvara. Jeste ovamo Petrovac, Drvar. Pa onda izbrdo. Samo se nisam vraćao tuda uzbrdo prema Grahovu jer je mnogo. Pa u samom Grahovu je bilo nešto lepo. Baš pa tu lepo. Je odatle i Gavrilo Princip. Jeste, ovo divno. Da. Baš selo jedno kilo. Baš sam tuda uživao kad sam putovao. Jeste, evo ja sam sad bio tamo mjesec dana jer mi otac tamo ostao sam. Pa ali strašno da vidite samo odnos Hrvata tamo. Ne mogu je, Hrvati su... Takvi. Jednostavno ljudi bez identiteta. Jednostavno. Koji su do juče bili... Imaju taj kompleks Srba, nažalost, koji ih i čini ponekad lošima prema Srbima, zato što imaju kompleks. Pa to, naravno, evo kad ja... Kad bi se oslobodili to kompleksa, možda bi se uspostavile bolje relacije. Evo muziku, recimo, oni, znaš, sad je totalno promijenili, sluša se zabavna, njihova ono... Međutim, pozdravi želje, pa sad su preformulisali srpsku muziku u njihovom izvođenju. Da, recimo, da, svat, pa ovo. Samo da poslušate, pa to je to toliko... Verujem, da, namjerno to rade, jer to je kompleks. Da, pa ali... naravno, i onda prepjevavaju sve srpske pesme. Nažalost, Marko, nas je uništio komunizam. Verujte, da, znam to. To nam je zadalo tolike, verujte, Turci su bili 500 godina... Nisu nas uništili, ali ovo nisu toliko nas... Jel ja današnje ljude koji su komunisti, ateisti, smatram isto kao janjičarima, kao po katoličima? Pa danas su to deca upravo oni koji su ih i naučili da budu ateisti. Recimo Ivica Dačić, on kaže slavi slavo, on je vernik, on je srbi. Ko je slavu? Pa ne može on biti, kad oni slave slavu samo da bi se najeli, napili, oni nemaju pojma. On je žitorađe, ne zna da otpeva ovoj Moravo, nego peva Miljansku... Da. Pa, mogu da otpeva i ovaj Ronu ili negde da nađe neku Volgu, može nešto drugo, mislim. Ne, ali od njih sve se Marko Miljansku može krenu, mislim. Oni su jednostavno ateisti. To je primitivizam jedan, eto kad vidite tog Dačića koji peva Miljansku, šta o njemu da mislite kao, on vam je predsjednik vlade, sad treba da ga biramo, mislim, pa nemojte, pa ali, stvarno nema smisla, mislim, nažalost, koliko smo devalvirali, uništili. Ma duhovno i moralno. Ma i duhovni identitet, uništili smo i svoju elitu, što reče profesor naš dragi iz Kragujevca, uništili smo svoju duhovnost, ali uništili smo tu elitu koju smo imali. Ona je skrajnuta potpuno, mi imamo divne, prepametne ljude u ovoj zemlji i oni su potpuno na marginama, zato što su, neki su se i sami sklonili, a nekima je bilo zabranjeno da priđu establishmentu. Jeste, evo i prosveta, šta nam je uništena, to je moja supruga u prosveti.
verujte, tu nema više kriterijuma, tu nema, to je jednostavno palo sve na niske grane. Mi nemamo uopšte više čoveka, decu koja, i ona deca koja uče, koja su vredna, koja dobijaju dobre ocene, jednostavno zaspu i ovi drugi koji imaju veze sa dobrim ocjenama i onda se meni, imam dva klinca, pokaže tata što ću ja da učim kad ovaj ništa ne uči, ima ocjenu kao ja. Jeste, to je potpuno destimulacija dece. Uništeno. I drugo, ta mladost koja može još da se lomi, ona se lomi sve u pogrešnom smeru. Jeste, jeste, to je taj Soroš, njegove pare u prosvjeti, njegovi projekti, njegovo sve, sve i debilni projekti. Programi na televiziji, ja bih savjetovao svim našim ljudima da prosto ugase, da pogase televiziju potpuno, jer to je osnova da bi se preživelo, da preume to bezumlje, mislim, da pređu granicu i da... Ja znam još 90. godina, pokojni Nebojša Krstić, mi smo imali tribine po Mašincu, po studentskim domovima gore, dok sam još bio na fakultetu, još je tad pričao proti Evropske unije. Još nije ni bila ona formira, ali on je znao otprilike šta će da bude. Nije to da mi sa njima ne sarađujemo ekonomski, pa to će svako da radi. Ali ovo je država, ovo je gde se menja nacionalno za neko univerzalno, za svetski taj novi. To je ono suština, jer ovo sve što nam se danas dešava, to je posljedica tih satanskih zakona, đavoljih zakona. Pa sve bi to moglo da se... Jednostavno da su ti jadni roditelji bili malo situirani, oni bi obratili pažnju na svoje potomstvo, pa bi decu vaspitali u drugom smislu. Ovako ih je vaspitavala ta prokleta televizija, a njeni mešetari. Ja sam to govorio davno, da taj Veran Matić je rasadnik zla. Bez obzira što je Pink najprimitivnije moguće nešto što može da se gleda, ali je najveća opasnost leži u tom politikanstvu Verana Matića, koji radi za Engleze direktno i koji razara srpsko nacionalno biće. Ali razumem, ajde B92, oni su stimuli, ali ne RTS sa Tijanićem. Pa zato što je Tijanić bio zamenik Verana Matića. Tako je. Tijaniću je Veran Liferova. Tijanić je bio drugi čovek u toj hijerarhiji. Da. Prvi je bio Veran Matić i ostao je Veran Matić. Onda je došao Tijanić. Tijanić je dalje Liferovo na Pink i na prvu tursku televiziju. Yes. Tu su kadrovi, ta prva turska je nemačka televizija, to je RTL, ne, pardon, Deutsche, RTL nemačka. Ne, Deutsche Welle, RTL je ova nova RS, a ovo je Deutsche Welle. Televizija koja je tursko-nemačka televizija, za ispiranje mozga Srbima, a zove se Srpska. Pa sad vi vidite. Ili tragedija, čovječe, ja sam za plaćanje pretplate. Ja dobro, lično sam treba za plaćanje pretplate, ali televizija koja neće mi da služi da... Ma nema šta da se gleda više, ja ne mogu da gledam ni Discovery, jer i on tupi. Jedini program koji mogu da gledam na televiziji, ali ga uzaludno gledam, to je Travel Channel, zbog putovanja, ali nemam pare da putujem. Znam. Eto, i onda to se jedino još može gledati. Jel' šta da radim ja, recimo, evo, ajde razumem ove privatne televizije, ali RTS, evo, baš sam sa suprugom pre neki dan pričali, u zadnjih dve godine, pa recimo Dveri, Obraz, nije bitno koje organizacije, ni jedno, ma niste pojavili možda ona emisija. Pa kakvi, nema šanse. I znaš šta je još strašno na tim televizijima? Što svi nešto kuvaju. Izgleda kao da narod nema pare kupi 100 grama salame, oni prave recepte sa škampima, svi nešto kuvaju i jedu, i tamo u studiju jedu, i ti pružiš ruku da uzmeš i ti, a ono staklo od ekrana. Jeste, jedino što je pozitivno, što je, eto, šta znam, te serije. Ja bi nešto, ono, i tata. Domaće, i ona slagalica, to je jedino ostalo onako, ono sve je totalno blokirano. Evo, ja gledam u Zaječar ovde Saša Mirković, čuo se. O, jok, nisam. Evo, jutro slušam na Best, sad je neka Timočka bila, sad je Best televizija, on je vlasnik, kaže, zaposlili su 220 mladih ljudi. To je sve pred izbore, to je neki ono na 3 mjeseca neki poslovi, nešto. To se sve radi pred izbore i šta se sve radi ovde, pa to čovjek, ja ne znam, nemam reći. Da, ostala je već na jedino slagalica, dobro si rekla. Pa, hvala ti, da, pa odlično, da. Ali
Ne, nažalost, bio sam i u kontaktu sa ljudima, ali toliko, ljudi su toliko puta prevareni. Ma naravno, da i ono zato teško, su tužni, jesu. Teško im objasniti, ali samo uporno i polako s ljudima i može im se objasniti, ali kad u tebi vide da si pošten i da nisi ono, da si ostao dosta, tati ljudi veruje. Kaj je jedino, nema drugo. Ovako, eto, da ne bi više zadržao. Moraš sve svojim primjerom da pokažeš, jer nema razloga da ti veruje neko kad sediš. Naravno, e, to je ono što sam ja ukazio u Dverima i s Boškom kad sam razgovarao, da se pripazi, jer mnogi su ušli u Dveri, veruj mi. Ba, a jednostavno ljudi ne osjećaju, ne znaju da se prekrste. Ili... Pa tek će da ulaze. Ja, mene... Ali... Ja sam to ukazivao da se mora voditi računa ko ulazi. Znaš kada ću ja znati da će Dveri da pobede? Molim? Znaš kada ćemo znati da će Dveri da pobede sigurno? Kad uđe ova Maja... Gojković. Gojković u Dveri, eto nama pobede. E, ta treba kazati dosta. Kad uđe Maja Gojković i kad uđe Vučić... I Dinkić da dođe da ponudi program. E, Dinkić će odmah da ponudi po 1000 evra, svima sam. Ali će da dođe s mitraljezom, naravno, jer mora u Narodnu banku prvo. Da. Oni... E, međutim, onaj mali Mickey Mouse odnao sve pare. Oni su naučili sve na silu, sve, ali ja ne mogu ipak da shvatim ljude koji su... Vidite, razlika je možda između mene i mnogih drugih, što sam ja protiv evropske, recimo Koštunicom, ja njega uopšte ne smatram nacionalnom strankom. Najok, on je samo paravan. Mada se vi znate, vi ste snivali... Pa znamo se, bio on, pazi, on je vrlo, vrlo visoki intelektualac, naravno, vrlo naravno. Obavešten, glasno vrlo... Glasno sam za njega, ja. Čak je i prepotentan dosta, zato što možda ima i razloga. Da, vi ga lično poznajete, vi znate. Da, na neki način mršti se kad vidi glupost i kad čuje ljudsku glupost. Yes. Ali neće mnogo, ne trza ni na ove nezbrinute, jadne i dobre ljude, nego je, malo mi je tvrd. Ja sam se poprilično u njega razočarao, ja ovo upućujem i njemu lično, naravno, mislim, na... Naravno, i njegov kum je Kosta Čovoški, pa se i naš drug Kosta mnogo razočarao. Kosta je isto divan čovjek, ali eto, mislim, Koštunica znam osnivao stranku, ali meni je ostao samo Kosta. Jeste, pa Kostu cenim, ja dugo pratim i tako da je Kosta jednostavno postao. Sve ostalo je palo u vodu. Jeste, evo vidim i razasuli se totalno iz ono, vidi, kad je Bežanija, to je strašno kad se izgubi, tačno se vidi ko su iz interesa ljudi tu, ko je šta, gde. Ja moram sad da kažem hvala umjesto hvala, znaš zašto? Zato što je naš jadni narod toliko zblanut, da slušam mnoge fine ljude koji kažu hvali nam to i to. A mi smo se, meni se naravno prevrne sve kad čujem hvali nam. Znaš, kaže se fali nam. Ali je narod toliko postao fini da stavlja H tu gde ne treba. Da. E, zato ja neću reći hvala, nego fala. Dobro. Prijatno. Važi zimi bio. Također, sve najlepše. Ovo je radio koji je, nažalost, dugo bio u stanju nerada, sad je proradio, dobroveče. Halo, izvolite, javite se, proveri. Halo, who's there? Ima li koga? Da li se neko javlja? Ako se niko ne javlja, onda moramo da čujemo šta se priča po... Šta se ovde priča, ljudi? Meni nije jasno, neko stane meni. Ovo, ja čujem da se nešto priča po ovom našem, po ovoj našoj državi, po ovoj našoj zemlji. Ura, šta se priča? Da, ali pazi, kad god se nešto priča, to je istina. U svakoj priči ima 100% istine. I ne zaboravite da se još uvek priča. Da, snaga naroda i na snazi naroda se vrlo ozbiljno priča se...
da kažem, ovaj, braćo Rusi, ako ne dođete, ova vaša braća Srbi će se loše provesti, jer nam ovaj preti naš PPV da će da dovede mnogo Hrvata da vladaju Srbijom, i da ovaj, a za Hrvatima odmah dolaze i Nemci, naši neprijatelji, a Nemci dovode Turke, a Turci dovode Engleze, Englezi se prave Englezi pa dovode šejke, šejci nam uzimaju zemlju, prave kule od karata na vodi, a mi nemamo ni Užice na vodi, a kamoli Beograd na vodi. Jel ima neko? Dobro večer. Dobro večer, Marko. Izvolite. Rade iz Batočine. Poštovanje, Rade. Također pozdrav tebi i tvojoj ekipi. Samo ugasi, molim te, stream, jer čujem ti taj radio i čim ga čujem, ja ne volim, ja kad čujem sebe, meni nije dobro tri dana. Evo, što ću da napravim. Ugasi ga skroz, ugasi ga i pričaj sa mnom telefonom, a posle ga vrati. Pokriću slušalice jastukom, ja sam slepo lice. A, izvini. Meni to pušta. Oprosti, drugi... onda neću, izvini. Da li ga sad čuješ? Podržat ćemo, da, izdržat ćemo, izvoli, lepo te čujem sad, odlično. Pokrešem ga jastukom nekako. Odlično, da hvala ne ti. Ja to drugi meni to puštam. Ja imam samo jedno... Izvini. Sa vama, dobro. Da se čujemo, da se ispričamo. Lepo, lepo. Tako, još jednom da se pozdravim. Da pozdravim gospodina koji je bio pre mene. Mm-hmm. Mislim da je iz Zaječara, iz Grahova. Jest. I da mu kažem da je jedna porodica iz Grahova, porodica Arežina. Već 20 godina u Batočini. Živi, gospodin je bio direktor škole, verovatno ga poznaje i tako. Živi su i zdravi ovde kod nas u Batočini. Drugo što hoću da kažem, pa pomenuo si Marko ovaj neke štetočine ovde, pa zaboravio si jednu glavnu, onu koju ja uvek potenciram, to ime, to je Vlado Đukanović. A Vlada? Number one. U novinarstvu jeste štetočina sad. Apsolutno. Ja mislim da ovo ni, ja ne znam, tehnički... To ni lutrija ne može da izdrži to. To što vlada radi ni lutrija, ni državna... Ne može, tamo, pa to je nemoguće ovaj... Mm-hmm. Tako da, ne znam kako se odbraniti uopšte. Ja sam mislio, taj dečko izgledao kao da je normalno. Mislio sam da će nešto dobro da bude od njega. Pa ne znam, možda tebi izgledao tako. Pa bio, radili smo zajedno. Ne znam. Ja ne volim da napadam ljude, ali stvarno je prevršio svaku. E pa eto, za razliku, ja takve volim da napadam. Upravo tako, da, kao što je on. Je li on napada? Jest, i to vrlo, vrlo, vrlo bezobrazno govori ljudima. Hoćete da vam država nađe posao? Da. Šta ćete pare, ne damo. Hoćete da vama gosin Vučić nađe posao. Jeste, sad mi kao da on to iz svog džepa ovaj... Gosin daj. Vučić, Ma da. On otišao u Globus. Ali, Marko, šta misliš, nešto razmišljam. Da li sam blizu istine? Da se vrši priprema, da gospodin, sad lupio sam. Pa nekaj, drugo. Dobro, lupio sam. Darko Šarić. On radi na belo. On za razliku od nas što radimo na crno, on radi na belo. Šar. Znači belo odelo, je li tako? Pa ono ko će da belo. Jeste. Ja imam utisak da je on u velikim pregovorima sa ovim maršalom Ober Vučićem i da će se desiti da negde u polovini kampanje on navodno bude uhapšen zarad poena. Ja to očekujem to za neki 20 dana. A kako ćete vi znati da je on uhapšen kad... u tome jeste caka. Pa predat će se sam uzbeneći neke... Hoće, da dobije 15 godina. Rekao je da hoće da se preda, ali da dobije 15 godina. Ako mu potpišu da će dobiti samo 15 godina, ali 15 godina možda dobije u hajatu, ne mora u zatvoru, mislim, možda. Možda dobije na nogvicu, možda bude ceca, možda bude, možda napravi koncert na Ušću, mislim, šta znaš ti u ovoj zemlji, svašta možda. Sve je, Marko, sve je moguće i to, i samo još sam htio da te pitam nešto, da li se, obzirom da si Kragujevčanin, mm-hmm. Sanko si se u Skerliću, ili tako? Jao, jesam, da, ona Dušana Dugalića, to je bilo... Ako da ne, ili postojala ta pumpa, ona govori u Skerliću?
Pumpa u Skerlićevoj, ne, pumpa je bila gore kod parka, ispod parka, odmah, ako misliš na benzin. Pa to je kod vojske, onda je, što je Skerlićeva prema gimnaziji na niže, tako? Jest, ali nije bila tu pumpa, nije bila pumpa. Nije bila, to je na rasvici Gavrila Principa iz Skerlićeve. Da, jesi poznavao gospodina Branka Veljevića, Duleta i te šmekere. Da te pitam, da li se još uvek u Beogradu održavaju dani Kragujevca? I da li si nekada pričao? E, to sam čuo da negdje na početku ove ulice 29. novembra. Bravo, u Skadarliji. Tu preko puta Skadarlije ima neki ulaz. Tu je bio onaj Mata, čuveni političar Mata, Marko, kako se prezivao? On je bio nešto mlađi od mene. Da li je to onaj koga smo svi zvali Lutka? Čuveni Kragujevčanin. Pa ne znam, da. Ja sam često dolazio. Bili su tu, jeste, bilo je tu ovaj Kragujevčana. Baš sam mislio da si ti, ali eto. Pa ne idem, ja nešto mrzim, ja nemam tu vrstu, ja bežim sve u veće i veće gradove. Ja sam onaj tip koji voli urbanu gerilu, ja najviše volim... Ja bi najviše volio da živim u Njujorku, a kad sam pobegao iz malog grada Kragujevca u veliki Beograd, nikad ne bi se vratio više u manji grad, iz Beograda bi mogao samo u Njujork da odem. Evo vidiš, ja nikada u Beogradu ne bi živio. Pa nešto si ni meni više ne živio. Jer desit će se to da biće, Beograd će biti u vodi, da li potopljen u vodi... A da li, ako klekneš, onda možda uđeš i u džamiju. Dobro, ali bar bit će najveća, kažu, na Balkanu. Jeste, na Balkanu. A da li je ova izvesna kolica sa Rasimom, da li je to zbog ovih... Jeste, Vučić peva uvek Rasim, svi su pevali Rasime, Spasime. Zbog Emirata, tako i Sandžaka. Turci hoće da dođu, to šalju Nemci, mislim, nama. Jer mi smo nekad sprečavali Turke da osvoje Nemce, a danas nam Nemci vraćaju tako što nam guraju Turke. Kakva... Pa, pozdravim. Da, hvala ti. Ovo je sve najlepše. Da, potpuno ludilo, mislim. Šta da ti kažem? Pa nema, to je... Sve je naopak u ovom surovom, glupom svetu. Dobro večer. Dobro večer. Moje ime je Rajko iz Beograda. Rajko, poštovanje, izvoli. Hvala. Slušamo te, brate. Marko, vi ste. Jesam ja odmah, to nema. Kod nas nema, čekaj. Organizam, dobro. Ma nema šta. Evo ovako slušam, ja obično ovih zadnjih nekih možda sat, dva, kad dođem s posla. Čujem sada, pomenuo si Vlada Đukanovića. Nisam ja slušala. Da, ali evo čuo sam razgovor. Ono što bi ja, kako da kažem, pošto slušam sam i taj radio, slušam i danas, dok radim i tako dalje. Ne bi ja, što se njega tiče, samog Vlade Đukanovića, on je čovjek uspeo u onome što je... Uspeo da dovede Vučića na vlast. Ono što je imao nameru. I Vučić mu je vratio to lepo i dao mu pare i on i dalje radi za Vučića. Iako Vlada u to ne veruje sigurno, ali šta da mu radi? Bez obzira, ali sam ujedno siguran... Radi za poslodavca, da. Ujedno sam siguran da sa vrha one zgrade se debelo smeje onim, ja ne znam kako bi nazvao taj narod, koji je njega predlagao za ministra pravde, za ne znam nija šta. Mene samo interesuje na kom nivou je taj narod koji je naseo na te takve, ajde da kažem, mislim, to je toliko providno bilo. Pa jadan narod vidi da ti kažem. Pa kako jadan, ja ne razumijem, ja vidim, slušam te ljude, oni se jave i kod vas. Da. Ljudi koji su njega, ne znam nija, dizali u zvezde i dan danas i tako dalje. Ja njih često slušao, kažem, i na ovom radiju dan danas, pa ih poreka čujem i ovdje kad dođem. Da. S tim što jedno pričaju na jednoj stanici, drugo pričaju na drugoj. Ali meni potpuno to ne znam. Sad ja ne znam ovako, uvijek je problem, ja verujem i kod vas, a za Milana sam siguran, pošto, ajde da kažem da sam ga duže slušao ili ne znam ja. Problem je kako pristupiti i nastupiti prema toj ciljnoj grupi. To je na svu žalost, to je, ja ne znam koji je tu koeficijent inteligencije koji može da prihvati takve gluposti, da kažem. Kad je Vlada upotrebljavao termine tipa bišu, pa ne znam, sa vrha brda se bolje vidi, oni su svi kao papagaji to ponavljali. I sad kaže, ajde malo da idemo na pauzu da danemo dušom, ko da ima dušu, pa kao da da. Potpuno ne vrlo, ali ti ljudi ponavljaju njegove reči. I sad ima još jedna zanimljiva stvar. Ja nazovem na taj radio i ponavljam te njegove reči. Sa brda se više vidi, ja sam se popeo na Mitrovo brdo. Ko na brdu, Aki, malo stoji. I sad ja ponovim njegove reči. I to sad niko... Njegoš, mislim, novi, da.
Tako je, dobro. Tako da bi ja, ne znam, kako se postaviti vi kao voditelji, neko ko treba da, ne znam, da ubedi u nešto narod, odnosno da, ajde, kako da kažem, da im otvori oči ili bilo šta. Kako postaviti se, koliko se spustiti prema toj vrsti ljudi? Pa evo, mislim, prosto je, ja sam pokušao da pričam sa svakim. Ali ne, ja dosta mi, pa uspeva mi sa velikim brojem ljudi da pričam, što znači da se ne treba previše spuštati. Pa to je upravo to. Oni nisu glupi, oni su samo pokvareni. Ali to je kombinacija. Ne, naravno. Ali da nemaju ni mnogo pameti. Da ne, nemaju možda mnogo, ali bi ovo mogli da razumeju. Celu ovu stvar kad bi hteli da je razumeju. Oni neće. Kad bi hteli. Oni ne žele to da razumeju i onda ne treba trošiti vreme sa njima. Tako i to se zove pokvaren, a pritom glup. Znači najveća, najgora kombinacija kad je neko... To je najteže. Pokvaren i glup. Jeste, to je strašno. Da čovjek zove i kaže... Šta meni da pričaju o futbolu, kaže, ja sam rođen pored Partizanovog stadiona. Pa šta onda, ja sam rođen pored Filharmonije, što treba da sam ja direktor sad? Ne razumijem. Pa mislim, kakav je direktor bio, mogao bi ti da budeš ministar nekulture. Ali da li je to, pa potpuno nevjerojatno, kaže, šta će oni meni da pričaju, pa ja sam rođen, kaže, sad će meni neko o futbolu da priča. Da mi priča o futbolu, da, ja. Pa potpuno nevjerojatno. Znači, on njima pričao, taj Vladić Kanović priča, kaže, ptičica mi jedna došapnula, a oni svi, ginu. I dan danas oni zovu. A znaš koja je to ptičica bila? Ma naravno, pa svima je jasno, samo njima nije jasno prilike koja ptičica. Jest. A to je počelo, nema za benzin i to je počelo sa Lauferom, on je verovao u Laufera, a onda je izdao Laufera i prešao na konja. Mislim, potpuno nevjerojatno. Na topa, na kul, ne znam, da, pa potpuno je ludilo, druže. Ali eto, ali Marko, ali to je jedna manjina, nepristojna manjina. Treba uticati na ovu većinu, pristojnu većinu. Pa ne treba uticati, treba razgovarati sa ljudima, možda će i mene mnogi od njih da razuvere, da me uvere u nešto drugo. Znači, koji mnogi od njih? Pa mislim na ove pametne, fine ljude koje ne govorimo onima koji pričaju gluposti, nego ima mnogo pametnih ljudi koje treba da čujemo. Tako je. Kao što se javio danas profesor iz Kragovica, bilo mi je mnogo drago, ja volim kad čujem pametne ljude. Ima mnogo toga, ja celog života učim od pametnih ljudi i željan sam da nešto naučim, ali naravno željan sam da u pozitivnom smislu idemo napred i da u osnovi bude cilj da srpski narod i srpsko nacionalno biće doživi svoj prosto povratak svesti svoje i da se stvori srpska nacionalna država. Mora sve u tom cilju da bude, sve podređeno tom cilju. Tako je, i na svu našu sreću biologija radi za nas, pa, pošto biološki će nestanu ovi, ja ne znam kako bih nazvao. Pa dobro, nisu oni važni, oni jednostavno gube igru zato što nisu pošteni. Ipak je Bog dobri dao da se istina mora da se kaže, a istina je samo jedna. Tako. Evo šta će nas spojiti sve zajedno, samo ta istina. Ja kad budem počeo da lažem i da mutim nešto, niko mi neće verovati, uhvatit će me u laži odmah. Dokle god govorim istinu. Istina je na moje strani, jer ja nemam šta da lažem. Pazi, kad čovjek nema ništa, onda ne može ništa ni da izgubi. Mišković može da izgubi mnogo i onda sa njim može da se manipuliš. Ja nemam nikakve pare i meni je lepše. Ja ne moram da čuvam brod koji će Košava da mi ga polomi tamo na Savi. Košava sa Dunava. Jeste. Ne moram da čuvam auto koji će da mi odnesu sa parkinga, nemam ni auto. Ne moram da čuvam tramvaj, to mi čuva drug Đilas. Ko čuva drug? Đilas. Pa on ovo, bus plus, to mi čuvaju Turci, druga Đilas. I ulaze sa hanđarima da pogledaju da li imamo kartice. To ti je to. Šali se naravno, ali sve je to istina velika. Sve mi jasno. Ja sam jedino htio jednu molbu, ako je to moguće. Naravno. Ja bih volio kad se ta nepristojna manjina javi, znaju oni sa onog drugog radija ko sam ja. Pa bih volio da i tu objasne kad ih slušam, pa i tamo isto, kako to da imaju dve različite priče kad je potrebno majkom. E to mi je jasno. Pa dobro, možda neko i radi za neku službu, otko znaš. Ja ma ne radi, pa ko, pa gde oni mogu da rade, mislim, da, ipak treba imati nešto. Da, ko će njih da angažuje, ko će njih da plaće. Pa ne, mislim, ono, potpuno, mislim, to je, ja ne znam, mislim, joj, ajde da ne karakterišem, neću da pričam, ali... Neka. Ali potpuno, verujte ovako, ja prvi put kad sam slušao radio, ja sam pomislio da je to namešteno, da je to neka sprednja, da se neko, eto, šegači, da je to sve namešteno, snimljeno i da to u studiju neko sedi, pita, neko odgovara. To je bio prvi utisak. Drugi utisak,
sam pomislio na čemu su ti ljudi, jesu oni odavde ili oni udišu ovaj isti na vazduh? Na čemu se, ovo je dobro. Majke mi mile. Moram svakog da pitam na čemu si. Kad ne znam, evo. Izvini, na čemu si danas? Kad su ljudi, kaže, mi ćemo tebe, kaže, za ministra. Oni su među sobom osnovali, kaže, Narodni parlament, Visoki savez slušalaca. Na gluposti. Ljudi bez imena, predstavljaju se nekim potpuno neduhovitim, nekim idiotskim nadimcima. I to je, ja ne znam, onda sam... A zezaju se, nema šta rade, dokoli. Ne zezaju se, što je najvažnije, oni se skupljaju, ja sam odšao da vidim taj časni skup, potpuno neverovatno. Čovjek koji je dojuče hapsio ljude, ako su u vojsci pevali, ono, za vreme Broza, ja sam imao tu nepriliku da me takvi hapsi u vojsci, zbog ovih pesama nekih, mislim, potpuno bez veze pesa, mislim, klinac, ono, mi u kafani tu nešto se kao malo popili, pa otpevali. E, takav koji je hapsio zbog pevanja Vojvode Sinđelića, on čovjek na tom skupu kuca onu čašu, ono, zamislite, uzme kašiku i kucka čašom, kaže, i sad kao obraća se skupu, kaže, ovaj, a pre ovoga, kaže, otvaranja kao skupa, mi ćemo zapevamo, otpevamo Vostani Srbije. Pa dobro, je li to kakav Monty Python, šta je ono? Da, Monty Python, bravo. Ovo je katastrof. Znači, uvijek sam volao Monty Python, tu su mi Englezi jedino bili bliski, inače ih ne volim. Pa tu smo mi vrlo slični po tom nekom humoru. Ovaj, jeste, Monty Python je baš pravi cirkus. A kod nas čak ljudi koji prave taj cirkus nisu svesni. Ja sam volao, to su prvi ti ovaj talk show i bili ovaj, u Engleskoj jako lepi, u tim malim klubovima, ja se sjećam davno, još kao student išao sam tamo da to gledam i dopao mi se taj pristup, taj engleski humor može da bude vrlo zanimljiv, ali kad se to ovde prime... A ne, ali ovde je to realnost, nažalost, da, to je u ovim grupacijama, potpuno neverovatnim, čudnih nadimaka, bez imena, Flying ljudi birds, potpuno... E da, htio sam isto da spira, kad ste pomenuli, ja sam pomenuo Monty Python, pa vam se to dopada, odnosno dopada oni, jel? Pretpostavljam Alan Forda da ste čitali. Pa kako ne, ja sam number one već po godinama. E, a Marko, da li znate da nigde taj strip nije ovaj, ajde da kažemo, prošao i da nije imao toliku popularnost samo u Italiji kod nas? Pa dobar je, da, mi smo, naravno, ja ne znam da li je, ali ovaj, to je savršen, naravno, to su Hrvati, najviše prevod nama davali ono, pa, to je problem, ako kaniš pobijediti, ne smiješ izgubiti. Ne smiješ izgubiti, tako je. Da, ali eto, zanimljivo je, u Italiji gde je štampani, koji su autori Italijani, savršeni, kod nas, kaže, Alan jedine... Ford je sjajan i zbog onoga super hika koji otima od sirotinje i daje bogatima, to kod nas danas to... ih imamo već unazad koliko hoćeš super hikova ovdje. Sjajna ekipa, i jedna još, Marko, neću da vas više zadržam, odnosno i slušalce, samo bi molio, ovaj, pošto sam čuo da izlazi knjiga slavna slovenačka epopeja, junačka borba naših ovih partizana protiv lovačkog udruženja Slovenije. Čuo sam da izlaze memoari jednog našeg istaknutog oficira i političkog radnika, LDP pukovnika, pa bih ja molio, ako mogu ja da dobijem jedan primjerak, ako ne, a ono baš, bar da se u uključenju da pročita neki deo. Aha. Eto, ja bih to molio, ja sam siguran da neko sluša ko može to da mu prenese, ako on sam ne sluša. Pa znači, tu epopeju, to bi bio veliki doprinos, ja mislim, strategiji, ratnoj i veštini i svemu što to podrazumeva. Hvala. E, ja vas pozdravim svako dobro. Sve najbolje, prijatno. Evo poruka, poštovani Marko, izvinjavam se što te smaram porukama, ali stvarno ne volim da se uključujem u program. Hoću samo da ti kažem da sam sinoć na TV Melos gledao kako Musa dere jarca. Boško je tako masakrirao nekog nesretnog nazadnjačkog poslanika Bojanića da je to bilo do sada neviđeno. Pitanje je da li je Bojanić završio na koronarnom ili u Kovinu. Eto, lepe poruke, baš se radujem kako Musa dere jarca, a jarac se dere. Dobro večer. Marko, oprosti, molim te, nikad se više neću možda javiti, ali nisam zadovoljna načinom na koji je slušateljstvo razložilo Milana Milenkovića. Ja mu jesam prijateljica i on time sve poene gubi. Ali za ime Boga, obrazovanje koje Milan Milenković ima, 99,99998 nema slušateljstvo. Čovjek koji ima tako plemenite motive, nijedan od slušalaca, osim, evo, mog prijatelja, takođe Baneta i takođe mog prijatelja Rajka, nije to izrekao. Ne možemo mi
Niku, takvi. Takvi zarozani, pokvareni, minorni, nevaspitani, neobrazovani. Kud ste vi, braću i sestre, takvi krenuli? Slađo, jel mogu te angažujem u mom show programu da zabavljaš narod? Ako sam ti ja zabavna, znaš Marko koliko sam ja opterećena time, Bože me sad. Ja moram da te angažujem, nego Bože ne znam kako da te... Da. Pa to mene ne zanima uopšte, Marko. Ja sam vam teo da te angažujem. Previše stvari, znam i matora sam za te stvari, šta da igram, ono, manine, Marko. Dobro. Sramota me, javno me sramota, što slušaoci nemaju međunožje. Srami bilo, ja treba svaki dan da ih slušam takve. Počela si pričaš ko Arkan u skupštini svoje vreme. Ja sam gora od Arkana, što? Arkan je pričao o tom među noži, ono kao, kao pa kada se Điki pokojni gleda ga. Ja sam gora od Arkana, divi, što? Da. Pa ne, ne možemo od Arkana da ima sigurno gori. Da ignorišemo da je neko zgazio jednog sjajnog čoveka i mi sad, wow, šta se ulagujemo tebi? Daj, Marko, to smisla nema u ovom. A uzgled, ovako, javno ću da kažem, to nikom ne znači, naravno, pošto Milan nikom ne znači, ja još milion puta manje znači. Ja se više, a ne bude li bilo Milana na ovom programu? Zobije, ja se više nikad neću javiti ni na jednom programu. Dobit će otkaz zbog ovog tvog javljenja. Ja ti najozbiljnije kažem. Ja sam zgrožen slušalcima. Zabrljao je nešto, zabrljao je nešto politički, bez zezanja mislim. Da, ne me zezati. Pa bez zezanja. On je zabrljao od momenta rođenja politički, a ti znaš komu je deda. Daj, mani me tome. Sramota me slušalaca. Pa i treba. You should be sorry. Vidi, ako je ovo sloboda radija. Koja bre, ovdje nema slobode. Ti ja dam slobodu sad. Tako. You should be sorry. Kakvi ste vi? Ovo sloboda radija. Nemoj da ti ja sad pokažem. To je uložio želudac u vas, sve živo. Sram vas bilo. A zdravo, Markić, izvini. To sam htjela kažem, u programu uopšte ne zanima kome. Tebi se zalomilo. Izvini, molim te. Aj, čao. Dobro večer, Slobodane. Dobro večer. Ja sam se sad malo pre uključio, ali ta gospođa koja sad nazvala Slađa, kako bi se ne? Slađana, da. Slađana. Mogu da joj kažem da ja između nogu imam. Ne, Arkane. A drugo, što se tiče gospodina Milana Milenkovića, ja neću sa tobom o njemu da pričam. Naravno. Ja sam jednom prilikom rekao što sam imao da kažem. Pričajte, brzo, njim. I on me je onda blokirao. Ti si me odblokirao, hvala na tome. Međutim, on tera i dalje svoje, razumeš? Ja ne mogu više, ej, ajde da ti dam slađen telefon. Ne, jedan... Ne mogu, nemojte me, ljudi. Pa nemojte me masirati. Ma neću o Milanu Milenkoviću da pričam, on je moj dragi kolega, ja ga obožavam, on je moj prijatelj pre svega, i prijatelj i drug, i istomišljenik i sve, ostavite mi Milana, pričajte s njim ujutru. Svoli, ja nisam nikada bio član radikalne stranke, niti koje druge stranke. Nisam čak bio ni član sindikata. I ovdje sam imao problema čak i zbog toga što nisam htio da se učlanim u sindikat. Veruj mi. Znači, ali... Kod Orbita, kod Ljube Orbita nisam htio. Ali sam mimo toga nazvao i zamolio ga da ne nasrće na Šešelja na radikale. A on je i dalje nasrće na Šešelja, a ja mislim da je to bruka i sramota. Da. Čovjek leži bolestan tamo, a on i dalje, razumeš, pusti onaj spot, e, Vojvodo, lako je tebi, ti imaš... Dobro, to je nešto ostalo, staro, skinut ću. Pa neka mu, čovjek samo može da mu poželi da on ima tako ta tri obroka, razumeš? Ne, dobro, to... nije namjerno, joj, jadno... Pa... Nije namjerno kad svakodnevno to ponavlja, čovjek. Joj, što ste maliciozni, to je neka špica, znam ja kako to ide. Napravi špicu pre 100 godina sa zezanjem. I ole karaktera, tako nešto... A skinut će on to, ajde skinut. Koliko da ga mrzi, razumeš? Skinut ćemo i seće to. Sada da pusa taj spot, to je sramota i bruka.
Dobro, brate, dobro, Slobodane, hvala ti mnogo, budi dobar, nećemo više da pričamo o drugima, daj, mi imamo bre izbore, treba da napravimo Srbiju, treba da važi. Pa šta kažem, od jutra su ovaj veteran naš, lepo čovjek priča, ali gde leži problem? On lepo sam kaže, on sada da pozove, neće da se dođu njih 10-15, ne može da okupi 10-15. Da, da, dobro. A pederi u Beogradu lako se okupe po nekoliko stotina, pa, leži, pa problem leži u nama, mi smo problem. Pederi nisu homofobični i to je problem. Pa... Važi, brate, ajde, nemoj mi se... Zadim, svako dobro. Nemoj, čao, prijatno, da, pa nemojte, ljudi, pa mislim, svako, dobro večer. Pomože Bog. Bog ti pomogao. Evo, hteo bih da se uključim u program. Uključen si. Evo ovako, pa ja bi malo o izborima. Aha. Kažem, čuo sam da je pozvano ovo na objedinjenje svih razljubivih strana. Jeste. Pa evo ništa, ja se, što bi se reklo, odazivam. Mm. I koliko sam informisan i sam tako dobio neku informaciju, da sam čuo da su se kao vrh Srpske radikalne stranke i Demokratske stranke Srbije, to je Vojislav Koštunica i Vojislav Šešelj, nisu prihvatili poziv. I ja sam to čuo. Na okupljanje. I ništa, samo želim da kažem, oni koji su to rešili, a to je verovatno samo par ljudi, oni neka se ne okupljaju. A svi drugi ljudi koji su ih podržavali ili koji su možda članovi, zato ja ih ovim putem pozivam da se zajedno okupimo oko jedne stvari i borbe za ovu našu Srbiju. Potpuno te podržavam, slažem se s tobom i vrlo je važno ovo što si rekao, jako mi je drago da si to izrekao kao jedan fini, mladi, sposoban i pametan čovjek, jer nama treba to okupljanje i dosta je mešetara koji svojih nekih sujeta i ličnih razloga sprečavaju tu vrstu okupljanja. Svaka ti čast. I hteo bi još jednu stvar napomenem i ljude koji će činiti rodoljubivi pokret, eto ja ću se truditi da eto preko ovog jednog slobodnog radija u ovoj našoj okupiranoj Srbiji podsjećam na to i sve one koji slušaju možda po zadatku ili po nečemu drugom, počev od gospodina ili ako mogu da se nazovu gospoda Hamovića, Lazarevića, da, Lapica, da, čuveni električari, znači svih onih, pa i ovog Živkovića što se povampirio ponovo. Jeste, znači, on je čovjek koji voli vino. Vina, da, čovjek koji voli vino. Znači, vinarija Živković. Oni, i onaj što se gospodina Đelića, Miki Mausa, vi ste ga pominjali, ovaj, i svih njih, znači, neće biti zaboravljeni. Neće biti zaboravljeni. Neće, Boga mi ne može, tolika lova i toliki resursi zemlje Srbije siromašne ne smeju biti zaboravljeni. I samo bi apelovao to, znači ni jedan da se ne zaboravi i kada, naravno, eto, pošteni dobri ljudi budu poveli ovu Srbiju, da u svakom gradu da se na neki način javno organizuje, da ljudi prijavljuju, počev prvo od svih tih lopova, tajkuna ili kako se već nazivaju, pa do onog najsitnijeg dilera droge koji... A nego šta, narod će morati referendumom da odlučuje neprekidno o bitnim stvarima i nema više muvanja iza leđa narodu. Apsolutno, ja se nadam da će i rodoljubivi pokret, da kažu šta će nam izbori, izbori su skupi, pa izbori uopšte ne mora da budu skupi. Ma kakvi, znači, skupi, ne treba nam kampanja ako znamo šta pričamo. Pa ne samo ne treba kampanja, znači iziđu na javni servis, pa svaki dan neka bude 2 sata emisije i ljudi neka vide ko je ko i to je to. Više. Javno neka svi iziđu, a što se tiče svih onih, kažu, silnih para, čuvara tih kutije i tako dalje. Izvolite, ljudi, ako imate, ako podržavate neki pokret ili nešto, dođite, pa ne morate zarađivati 2000 dinara što sedite tamo nekih pola sata i na kraju se ispostavi kao i na prošlim izborima da ste džabe sedeli jer je sve pokradeno, nego neka dođu dobri ljudi da čine, hajde da ih nazovem tako i volonterima. Znači, izbori uopšte ne mora da budu skupi. Ja se nadam da će se to u ovoj Srbiji popraviti. Ja verujem i znam da je ova Srbija bogata zemlja i da može izaći, hajde kažem, iz ove krize i iz ovog... Svakako, iz ove propasti u kojoj su nas uvukli ovi što nas vode, to zadnjih, neću samo da kažem, od 89. na ovamo, nego
nego ovi komunisti posle drugog svjetskog rata što su došli. Mnogo je bitno što si ovo rekao. Ja ti zahvaljujem beskrajno za ovu inicijativu i volio bih da te isprati još mnogo ljudi koji misle kao ti mladih i onih drugih svejedno koji su članovi te dve stranke i DSS-a i radikala i da konačno izglasaju svoju slobodu, a posle ćemo da se talimo, nije bitno, mnogo je važno sad ko je u kojoj stranci i gde i šta, trebalo je napraviti zaista jedan ozbiljan front, ja jesam bio za to, iako sam znao, nažalost, i govorio sam još unapred da to neće uspeti, bilo mi je žao što sam to, govorio sam skoro u sebi to, ali istina je ovo što ti kažeš, moramo da se borimo bez obzira što nam se nekad učini da je ta borba mnogo teža nego što smo očekivali. Znate kako, ja to gledam ovako, radikali viču uglavnom, eto onaj Koštunica je takav i takav, uradio je to i to, mi smo jedini patriote, nisu, kao prvo ko je njima dao pravo da oni viču da su oni patriote. Eto ja znam da su oni vladali i zadnjih par godina s LDP-om uopšte. Kako ne, pa oni su recimo za Koštunicu govorili da je Šešelj u fraku. Sećaš se te priče? Da, mislim... Da je ovaj Koštunica tako oštar i da je on Šešelj u fraku. Opet sa druge strane, znaju DSS, znači da ulazi ovde i da podržava i SNS i tako dalje. Ali ja kažem, to je uglavnom to rukovodstvo koje to vodi, ali nisu oni ljudi koji su za njih glasali. I samo bi opelovo na sve ljude da razmisle, neka oni ostanu i taj SRS, pošto možda imaju članske karte već 20 godina i možda imaju članske karte DSS-a 20 godina. A nemamo vremena da se zezamo više. Vi budite šta, ali izađite na ove izbore, dobro razmislite za koga glasate i kome ćete dati glas. Jeste, da ne rasipamo glasove više jer nema smisla. U svakom slučaju, znači, mora se napraviti, ja se nadam da će to narod prepoznati, bez obzira što je to neki, ja bi to, ne znam, da li su sujetni ili su gordi, možda pre je nazvao ljudi odlučili da neće tu ući. A pazi, ako kažeš da su gordi, onda su i bezbožnici, da ja ne bih se zakleo u to. Pa prosto ne znam, eto, malo je suptilna priča. Da, sujetni sigurno, da. A gordi ćemo videti da li će biti. Tako mi je lakše da podnesem. Eto, gordi ćemo videti da li će biti, a sujetni da, a to je, izvinjavam se što sam rekao, gordi ćemo videti, gordi možda mogu postati. Tako je, hvala ti u svakom slučaju mnogo, prijatno, sve najbolje. Dve poruke. Pozdrav, Marko. Glišić je prozivao Dačića sa prozora stana Mile Alečković, samo da se zna. Hvala, da. To je priča o onom prozivanju. To mi je Erdoganović još govorio. Znam taj deo. Pozdrav, gospodine Marko. Ovaj što se žali na Milana o gospodinu Šešelju ne shvata da se u špici tri obroka sarkastično odnose na narod u Srbiji koji ni toliko nema, a ne na Šešeljevo zatočeništvo. To je sarkazam koji veli da je narod u Srbiji još zatočeniji. Veliki pozdrav, jeste. To se može tako tumačiti i u svakom slučaju Graniću pozdravi. Ne treba se stalno zlonamerno odnositi prema ljudima i tumačiti pogrešno te stvari. U pravu si, Graniću, i dobro je što si poslao u poruku. Evo, ja sam pročitao. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Samo ugasite stream. Ugasite radio. Tako je, možemo. Izvolite. U program. Evo, u programu smo, izvolite. Slušam vas, pričajte sa mnom preko telefona. Ne možemo tako. Pričajte sa mnom telefonom, a ugasite radio. Halo? Evo, slušam vas, izvolite. Samo da odgovorimo ovoj gospođi koja se javila malo čas, da oko međunožja, neka ona iz Beograda ne govori o međunožju bilo čijem. I neka ne govori ko ima međunožje iz Beograda, neka dođe u Prizren, pa tamo iz Prizrena neka govori o međunožju. Tako. I ona koji govori o neposlušnoj deci, neka dođe malo tamo, pa neka govori. Nemojte da bude poslušan u Sretska Darlije i da malo bude poslušan Vučiću, pa sada kad ga je Vučić oterao da dođe kod vas i da izigrava Srbina. Dosta nam je takvih Srba i ti koji imaju takvo međunožje. I odgovarat će pred sudom za to ta gospođa što je izgovorila. Hvala vam puno. Hvala puno, prijatno, doviđenja. Držite se.
nemojte da unosimo zlu krv nigde, polako. Biće još vremena za nerviranje, biće još puno vremena za veliki posao, za velika dela ko ume da ih napravi, ko bude želeo da ih stvara. Ako Bog da i sreće junačka, biće vremena za poduhvate koji su važni od svega, znači za jedan pionirski posao da se Srbija vrati Srbima. To bi bilo divno. Šta da vam kažem, bližimo se kraju, ali još uvijek ima nade. Još 2 minuta je do kraja i ja ću vam poželiti laku noć, odnosno priča se da neko dolazi, ja mislim da se priča i dokle god se priča neka nastavi da se priča. Čućemo se u ponedjeljak u 16 sati. Dotle pozdrav od Aleksandre Arsović. Ura, jedno veliko ura za one koji dolaze i neka pričaju i ja prenesite ovu priču slobodno, ja znam sigurno, ja pouzdano znam da se u ovoj zemlji priča i da, ali sad je tek počelo stvarno da se ozbiljno priča. Prema tome, provedite vikend pod utiskom da se u ovoj našoj napaćenoj Srbiji priča. Šta se priča? Рука поднята, а на месте пуля. Держит граната!